Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast u Košarci šesta lična. Ja sam Miloš Ivanović. Ovaj podcast možete pratiti na Mondo portalu, na YouTube-u, na SoundCloud-u, Google podcastima i iTunes-u. Moj današnji gost, po želji naroda da se tako izrazim, jer stvarno puno ljudi ga traži po komentarima, ali ajde, nećemo zbog toga, nego zato što je stručnjak, ekspert i sve što ide uz to, komentator sport kluba Srđan Radojević. Srđane, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu i hvala slušalcima na poverenju, da tako kažem. Pa dobro, ne, slušalci uvijek ono što bi se reklo prepoznaju i vole da, da slušaju tvrde rasprave. Danas ćemo se baviti nečime čime se možda nismo bavili previše u dosadašnjim podcastima. Podcast je previše imao neki kao lokalni karakter i evropski. Kolega Ognjanović je pričao na NCAA ligi, a sad je vreme za NBA ligu. Svodimo račune, ostalo je još malo utakmica do kraja. Manje više play-off se formira, negde je formira, negde nije, neki su na ivici, neki su van ivice, neki imaju užasne sezone, neki imaju dobre. Generalno, za nas, ljubitelje košarke, u ovim predelima, dosta interesantna sezona, ponovo imamo all-star igrača, imamo jednu lepu priču u Sakramentu. Mislim da je ovo sada, ako neko nije pratio do sada, idealna sezona da se neko opet uključi. Pa generalno, nakon nekoliko sezona, ajde, mi komentatori to gledamo malo na drugi način od običnih gledalaca, jer je nama i noćni rad malo naporniji, pa onda negde kad radiš noću ima želju i da to bude neka kvalitetna utakmica. Ovim nekim promenama malo u samoj ligi, promenama u nekim drugim stvarima, odnosno da ne pričamo sa onim 90-im godinama itd., smenom neke generacije igrača, malo se to promenilo i sad nas dvojica smo, jel te, ono, deca koje su gledala 90-ih godina NBA, pa je već samo po sebi nama teže da se malo prilagodimo na ove današnje stvari. I onda par godina mnogo timova koji tankuju, mnogo timova koji nemaju neki jasan plan, dosta nekih igrača koji dolaze kao produkti koji nisu onako završeni. I onda kad treba da radiš noću, nije baš uvek, onda ja to gledam malo iz drugog ugla. Međutim, ove sezone, pa čak i prošle sezone u dobrom delu, mislim da je NBA ponovo živnuo. Kad kažem prošle sezone, mislim na situaciju da smo prvi put posle dugo godina imali jednu seriju rukija koji su došli kao ono što bi Amerikanci rekli NBA ready. Čak neki i brže su se prilagodili, recimo radeći u mom podcastu i radeći najavnu emisiju pred prenos drafta, ja sam isticao non stop onako Jasona Tatuma kao mog nekog ličnog favorita, za koga sam govorio da verovatno nema šanse da bude prvi pik i nije realno da bude prvi pik, ali da je neki igrač koji se meni sviđa, da me podsjeća najviše na one neke stare igrače, ove po svojim pokretima i to, ali da će njemu trebati vremena da malo povradi na šutu za 3 poena, da dolazi u jednu ekipu koja je napravljena sjajna, da možda neće imati prostora, onda odmah to pokaže. Međutim, kako se otvori sezona, povrede, pap, eto ti ga, Jason Tatum odigra fenomenalnu sezonu. Tako da, dosta nekih rukija koji su bili uticajni, a onda ove sezone imamo situaciju da mnogo timova je konkurentno. Kako je krenula sezona, ja ono često se šalim, zapadna konferencija, ono ko Francuska liga u košarci, ono, razlike među drugoplasiranog i 14. plasiranog, dve pobede. Tako i ovde bilo i evo, velika je borba i na istoku se zahuktalo, bit će interesantno, s obzirom nekoliko timova se pre svega bori za ulaz u play-off i svi su tu na jednu i po pobedu razlike, a sama borba za drugo, treće, četvrto, peto mesto će isto biti vrlo interesantno. Povreda Viktora Ladipa je i tekako zakomplikovala stvari, međutim i pored toga Indiana igra sjajno bez njega, ja sam očekivao da će ih Filadelfija i Boston zaobići, međutim oni igraju fenomenalno, ali opet s druge strane, ako bacimo pogled na njihov raspored, jedan od težih rasporeda u ovih preostalih 17-18 utakmica, tako da će tu biti vrlo, vrlo interesantno. Da krenemo bukvalno redom u našem pretresu lige, što bi se reklo, znači krenut ćemo geografski, ono što nam je najbliže, to je New York nekako. Evo baš na 20-godišnjicu njihovog poslednjeg finala. Da. New York već dugi niz godina. Ma da moram ti priznat, mene ono prethodno mnogo više zabolelo. Naravno, ono prethodno je... A ti si za New York bio u tom? Pa ja sam od onih tipova koji... Nisam se nikad nešto preterano vezivao za neku ekipu, osim za Charlotte Hornets-e. To sam pričao u nekim brojnim intervjuima. Ja sam stvarno bio veliki fan onih prvih Charlotte Hornets-a. Kad su krenuli Lonzo Mourning, Larry Johnson, Maxi Boggs, Dale Curry, Kendall Gill, J.R. Reed i tako dalje. David tako, Vessel. Pa David Vessel je kasnije došao. Pokojni Bobby Fils. Da, to je ona već neka generacija kad su otišli Alonzo i
i Larry Johnson. I to mi je bilo onako ekipa... Kelly i Tripaka, čini mi se da je bio jedan od njihovih prvih. Ma, bilo ih je, da bio je ono i Frank Brikovski i šta ti, tako. Ja znam. Ko sve, Tony Bennett, sadašnji trener Univerziteta Virginia. Ovaj, bilo je zaista onako interesantnih igrača. I sad eto, ajde možda i tebe da pitam, interesantno, pričao sam i sa Bogunom i sa još brojnim ljudima. Mm-hmm. Jel se sjećaš ti kako se zvala čuvena radnja sa NBA i stvarima generalno, stvarima američkih profesionalnih sportova ovdje kod Skupštine grada, onoj ulici? Znamo čemu misliš. Ja, niko od nas ne može sjetiti kako se zvala radnja. I ja baš jednom isto kad sam neki starter intervju... dresovi i one... Se sjećaš? Starter dresovi i one lopte što su Magic Sport lopte u bojama. Da, ja sam imao Jutinu. Evo da se iskupim kod Edene, imao sam Jutinu loptu. Ja sam imao, ja mislim, Orlando Magic. E, ta je bila najpopularnija. Da, bile su one Orlando, ona plavo-crna čini mi se, i bile Chicago... Crveno, crna, to su bila dve najpopularnije. Ja sam bukvalno jurio da kupim loptu koja nije Orlando ili čega. Ja sam od nekog to dobio, ja mislim, za rođendan, ako se dobro sećam, ali znam samo tu radnju, pričam i s mojim drugovima i sa svim, i mislim da je Bogun tu negdje najbliži. Sad ne mogu sjetiti kako je rekao da misli da se možda zvala. Kolega Bogunović, sam on dobro samo da kažemo za... A sad ako neko u komentarima, ako se seća, bilo bi super da napiše da razriši tu misteriju, jer to je nešto, znači sad ne znam ovi mlađi koliko mogu to uopšte da zamisle, nama je to bilo sve, mi smo bukvalno svaki dan dolazili ja i drugari iz osnovne škole, dođemo u radnju da gledam. Sad oni su imali par onih postera u prirodnoj veličini i tu je bio Jerry do dresa Charlotta. Ja sam ovako stajao i sve me gledao. Jerry do onaj krilni centar što je igrao u Parizu. Postavio. Da. Ove, ali bilo je bukvalno, čini mi se, 5-6 dresova u rotaciji. Bio je divac Charlotte, bio je Shaq, bio je Penny, bili su Olajuwon, Drexler i Barkley i da li bio još neko? Ja smo Jordana pomenuli. Dobro, okej. Ajde, Jordan Pippen, to je ono. Da, to je bilo. Uglavnom, mi smo tu dolazili i oni su imali, recimo, te neki grbove su imali isto, kao koji se kače na nekim konopcem na zid i to. I onda smo drugar i ja podelili pare, pa smo, jel te, kupili taj grb Charlotte, pošto je on navio, onda smo jedne nedelje kod njega, druge nedelje kod mene kući. Šetali ste. Da, tako da, Charlotte, taj Charlotte, ja sam imao, čak negde, ne znam, možda čak i nije taj VHS kod mene, imao sam snimke, ono, Screen Sport, i ono, imao sam tu utakmicu protiv Bostona, čuveni onaj step back Alonza Morninga, koji je pogodio za pobedu, kad su skinuli onu veliku generaciju Bostona, doduše na zalasku, a to je neki prvi njihov veliki rezultat bio, tako da je šalo taj neki tim za koji sam navio ono strasno. Ovi ostali timovi, nekako sam se vezivao za nešto, ono, sad kako smo mi ono tad u to vreme mogli da gledamo po neku utakmicu, treći kanal je puštao, pa je Screen Sport bio, kad se ugasio Screen Sport, to je bila ono patnja, mislim onda posle je bilo snalaženje DSF, ono, Frank Bushman i ostalo, ali uglavnom, kako se zove, ta ekipa New York Knicksa je meni bila mnogo dobra, simpatična, zbog načina koji su igrali, ono, fajterski, tuča, mm-hmm. I negde, ono što sam i kasnije shvatio kad sam malo ono ušao neke godine, svu veličinu Peta Rajlija, koji je bio u stanju da igra sa Showtime Lakersima onakvu košarku, da dođe onda u New York Knicks-e da igra onu fajtersku košarku, a naravno ko nije volao Anthony Masona sa onim frizurama i ono, jel tako? Ja nisam volao New York, ali sam volao Anthony Masona. Ja sam ih volao, tu ekipu sam obožavao. Ali pa s druge strane imao si Vernona Maxwella koji je bio jednako lud. Da, ali nisam ja gledao to, tu kao tu vrstu ludosti, nego jednostavno ta ekipa mi je bila nešto, nešto fenomenalno. Ja sam recimo tu Derika Harpera obožavao. Odličan igrač Derika. I onda sada to apropo ove priče pravila, promjena... onaj hand check na perimetru. Ne znam da se sjećaš one situacije iz te finalne serije, ono Sam Cassell koji je ruki i sad ono krenuo leđa, igra na trojici, a Derek Harper ga gura sve vreme rukom, a ovako laptom usklanja sve vreme ruku. Tako da ta serija me onako prilično zabolela, gledao sam tu utakmicu, mislim da TV Politika prenosila jeste, to finale. Jeste, upravo si, TV Politika je prenosila finale. I kad se sjetim samo na što sam ličio sutradan kad sam došao u školu, pa sam došao školu, direktno čini mi se. Pa direktno, da, znači... i ona partija Johna Starksa i... To onih 0-10, koliko je već bilo nešto? Ja mislim 0-11. 0-11, da. Tako nešto, da. Tako da, baš me onako to pogodilo. Navio sam za njih u toj seriji, generalno u tom play-offu. Ali dobro, šta da se radi. I sad, recimo, eto te neke stvari. Recimo, sam Magica obožavao, jedan najomiljeniji, kako ne najomiljeniji igrač svih vremena. Ali, recimo... onako nešto retroaktivno kad sam gledao neke utakmice, pošto sam bio klinac tada, jel, nije moglo da se gleda to, nekako sam više simpatisao ove Boston Celtics-e nego Lakers. Tako da, bile su te neke ere ono, simpatisanja timova, međutim, Charlotte je jedini onako pravi bio u tom periodu. Da se vratimo na New York, Anno Domini 2019. Znači, on je već
dugi niz godina nemaju neki pravac, nemaju neki cilj. Sad opet nešto su napravili, su veliki potez tokom deadline-a, rešili su se Porzingisa, da li oni imaju neke dileme oko njegove povrede, nešto se šuškalo da ni on neće baš da produžava ugovor i tako dalje. Čini se da su oni sad ono u full tank mode, da se tako izrazim, i nadaju se da će im Zion Williamson najverovatnije prvi pik, ako i oni dobiju prvi pik. A u Americi, znate, kad počnu naglas da se priča da će prvi pik ići negde, taj se slučajno nekako... Setimo se Ewinga. Setimo se, mislim, ono... Zavrnute koverte na lutri drafta. Da, ohlađenih loptica. Ohlađenih loptica, da, ali kod njega je bila, mislim, konkretno zavrnuta, zavrnuta ova koverta. Kad počnu u Americi se priča, sigurno će on tamo, to se uglavnom i desi, da ne ulazimo sad u teorije zavere, nije bitno, ali eto, Zion, što je rekao Ivan, on će sigurno barem finansijski i ekonomski revitalizovati. Ali šta je konkretno? Šta je konkretno budućnost New York Knicks-a i kako to izgleda sad? E pa, kada smo mi radili najavu sezone pre početka, ja sam rekao da prvi put posle par godina mi deluje da New York ima neku viziju. Neku viziju. Kakva god to da je vizija, kuda će to sve da ide sa kasnije onim oslobođenim salary capom i potpisivanjem ovih max ugovora, potencijalnim biranjem eventualno prvog, drugog, trećeg pika na draftu, vidjet ćemo da je to neki put da se vidi da je neki plan. Potpisani su neki igrači, ako se vratimo na leto, sad dosta je prošlo, pa ću probati sve tim iz glave, oni su potpisali nekoliko igrača koji su bili loteri pikovi. Hezonja, podsjeti me koji još Noah Vonleh je bio, ajde ne znam li on bio, beše loteri pik, potpisano je Emmanuel Mudiay, sad su doveli u ovom tradu Denisa Smitha juniora, birali su na draftu su dobro birali, Mitchell Robinson je ono igrač koji imao neko čudan put, jer je on ono odlazio na koleđ, birao je neki ono program prilično čudan, pa onda odustao, pa su ga ubedili se vrati, pa se vratio na jedan dan, pa opet odustao, pobegao iz kampusa i rešio se priprema za NBA. Međutim, momak sa brutalnim fizičkim predispozicijama, koji potencijalno može biti najbolji blokera u narednom periodu svoje karijere, već je krenuo sad u ovoj fazi sezone to da radi, već je dobio neke ono nadimke, Blockness Monster ili tako nešto. Blockness Monster. Da, I tako da, Alonzo Trier je potpisan koji, ja sam ga prenosio na Nike Hoop Summitu i on je bio jedan od najvećih onako potencijala tu, kasnije ono malo na Arizoni su tu bili neki problemi, tamo vamo, sad i on malo više voli da igra izolacije i ostalo, pa se možda nekome ne sviđa, sviđa, kako god. Sve u svemu, New York je nešto skockao, nešto je skockao, neku osnovu imaju, meni se ta osnova dopala, onako u samoj ideji. E kako će to izgleda sad u budućnosti, koga će oni da potpišu, da li će da jure Durenta? Da li će uspjeti njega da potpišu, da li će tu biti još neko to, da bi znali kakav će njihov dalji kurs da bude, morat ćemo da sačekamo leto. I prvo draft i onda sve to sa potpisivanjem slobodnih agenata. Da li će ubosti Zajona ili ne, to je pravo pitanje, ali definitivno, evo, kad je Zajon u pitanju, krenule su statistike, mislim, meni malo to sad smešno, odmah su krenuli, Duke, mislim, nije toliko dominantan kako su mnogi očekivali i sad i sa kompletnim sastavom su se neke utakmice izvukli ove godine i sad gledam statistiku, ono ide onaj preview utakmice, pre neko večer gledam iz studija i sad kao samo jedan poraz kao sa kompletnim timom, a to su sa kompletnim timom par puta dobili na jednu loptu uz mnogo sreće i tako dalje, to nema veze. U svakom slučaju, i da ne bude Zion, ima tu dosta nekih talentovanih igrača, neki igrač koji je onako malo zaludeo Ameriku sa mid-major programa je Ja Morant, koji je ono strašan play, fizičke predispozicije, atletske predispozicije. Pa ne treba valjda još jedan play, ono mislim. Pa to da, na ovu sve njima ne treba, ali će nekome sigurno doći. Elem, Zion, kako će izgledati njegova karijera, njegovo telo? Ja sam imao prilike njega da vidim uživo, u Trevizu na onom Adidas Eurocampu, pre dva leta. I nije mi palo na pamet da se slikam sa njim. Ono, razmišljao sam, nisam tip koji se ono često slika sa sportistima i to, ali ono, razmišljam poslije, što se nisam slikao sa Zajanom, kad će biti, ja sam tu snimio jednog Dariusa Garlanda, koji je odebaro Vanderbilt ove godine, ali se povredio, nažalost, taj mali mi se mnogo, mnogo dopao, čak sam i na Twitteru nešto pominjao, da ono, zapamtite to ime, kao ona. Tako da Zion izgleda, znači, evo, mi smo malo korpulentniji, jel te? Da. Znači, evo, ja smešno izgledam pored Zion, on je bukvalno, on nije igrao zbog povrede tamo, u Trevizu, tako da nisam imao priliku da gledam kako igra, ali stajao sam, prošao je pored mene, znači čovek je ono, leteći kiosk, bukvalno, no, neviđeno. Ja ne znam kako one kolena će da trpe tu masu. Moderna medicina, čujem. Da, tako da, New York čeka ih burno leto,
po mom mišljenju, delovalo da neki plan imaju prethodnog leta i da to ide u nekom zdravom smeru. James Dolan se nešto ne oglašava, ne pojavljuje se, čim se on ne oglašava i ne pojavljuje, samim tim verovatno je veća šansa da, da ide neka zdravija priča. Narednih pet mesta na tabeli su sve ono što bi se reklo stare koske za nas, ovi stare ljubitelji NBA, znači imamo tu Cleveland koji je u svojoj prvoj post-operativnoj sezoni, da je tako izrazim, čini mi se da ne idu nigde, da imaju Kevina Lava koji, meni se čini koliko ja procenjujem Kevina Lava kao karakter, da on jedva dočekao da bude ovaj lider u ekipi koja neće imati Lebrona i da on igra svoje, da odrađuje on svoj, lepo svoj ugovor, ali generalno ne dole kao neka pretjerana perspektivna ekipa. Chicago koji u Rasulu već, ono čini mi se par godina, imaju možda najkonfliktniji front office u ligi, otprilike ljudi koji, da, ljudi koji stvarno otprilike ono, traduju te pa te jave telefonom dva dana posle. Ono, tako, tako na kraju krajeva i Tom Thibodeau je napustio zbog tih nekih nesuglasica. Jest. Mislim, sve to počelo ovaj, kad su otpustili Ron Adamsa, sada pomoćnika već par godina u Golden State-u, čoveka koji je na neki način, mnogi kažu, iza Steve'a Kerra napravio ovaj Golden State, posebno njihovu odbranu, i tada je Tom Thibodeau poludeo kada su njega, ono, nisu ga produžili iz nekog svog hira, iz nečeg. Čudno rade, zaista da, mislim, čudno rade. I od tada je sve puklo u Chicago, onda su krenuli nizbrdo, vidjeli smo šta se sve izdešavalo, evo i sada, ovo sa Jimom Boylenom, ono, kao neke nesuglasice sa igračima, treninzi, u 6-7 ujutro, znaš, ono. Kazneni. Da, i tako dalje, malo tipično, jel da, za NBA. Ovo, i tako da, čudna priča, ali i oni imaju talentovan ovaj, mladi nukleus tima, tako da nije ni nemoguće u nekim narednim godinama i to krene u nekim, ka nekim zdravim tokovima. Imamo, znači, Cleveland smo samo kratko rekla, mislim da ne treba ništa previše pričati o njima ove sezone. Da, prilično su, ono, depresivo la Korunja, što bi rekao. Non-descriptni. Imamo ovaj, Washington Wizards koji su se uvalili u jednu simpatičnu ugovornu situaciju sa Johnom Wallom, koji plaća će ga sad ono, do sudnjega dana, otprilike on je ispostavilo se da fizički ne može baš da odgovori zahtevima tog ugovora. Bradley Beal je tu još uvek do duše, on čini mi se da će ostati, da željen da ostane. Sad na All-Star vikendu bilo je, kaže, čitao sam ESPN, kaže, pričao sam sa svakim. Ja mislim da oni gađaju Kevina Duranta zbog tih ono lokalnih veza, zato što je odatle, ali dobro, opet, ipak je to ekipa sa kakvom takvom šampionskom tradicijom, jest da je sad izbledela već odavno, da, ali to postoji. Je da ti i ja nismo bili rođeni tada, da, ali... Da, dobro, ali pričao, ono, Wes Anson, znali smo da, ko je Wes Anson, znali su ko su Buleci, ali izvinjam se, iz tih godina, a i ti i ja kad smo počinjeli, bila je ona generacija Weber, Howard, Murešan... Pričali su mi... Mark Price, čini mi se da je... Ne, Mark Price. Ne Mark, nego brat, Brent Price. Brent Price, da. Tim Legler. Jest. Ovaj, kako se zove... Calbert Chaney. Da, Jim McElwain. Ona njegova sezona. Kad je potpisao posao za Seattle, na suludi ugovor. Ovaj, pričao sam sa nekim mojim prijateljima iz NBA-a i interesantna je priča, recimo, Buleci su, ti Buleci, tadašnji su mnogima onako bili omiljeni, onaj period Chris Webber i tako dalje, i ti dresovi i sve, nekako je to imalo nešto svoje. Ove, a apropo ove priče o Kevinu Durantu i to, priča je da prethodnih godina, kad god dolazi Kevin Durant, to je ono, pola hale zauzeto, njegove su to karte za njegovu porodicu, kažu da to u poslednjih, ne znam, godine što danas plasnulo poprilično, da mogu da se nađu karte za tu utakmicu, tako da li to nešto govori, ja ne znam. Imamo Atlantu koja je ovaj, takođe jedna nama draga franšiza 90-ih, prvo onaj logo. Reci mi, evo, ne kažu ljudi u komentarima, koliko ti je trebalo da probaš da je ono zapravo Soko, a ne Pac-Man ovaj, na logo Atlante? O kom pričamo? Onom, onom starom. Ono kad su... On je prvi logo Atlante što je meni ličio na Pac-Mana non stop. Onako. A, znači pričamo o tom, da. Ja sam isto mislio Pac-Man, da. Gotovo to. Da, ja sam to ko je vidio pticu u tome, to svako učeo. Ne, nego posle su oni seđe su promenili, onda kad su imali stvarno sa... Posle ima baš Soko, jeli, da, on je pravi, ali ovo je retro logo. Ono kad su igrali Dominic Wilkins i, mislim, ta ekipa. Ali sad imaju izuzetno mladog talenta u Trae Youngu, neki ga projektuju već u sledećeg Stefa Karija, rekao da se smirimo, ali dobro, dečko generalno igra jako dobro, eto ima neke perspektive. Nešto najbliže Stefu Kariju, bez ikakve dileme, to je bio i na ovaj koleđu, ja sam ga gledao prošle godine mnogo puta, jeste da nekim momentima zna malo i da pretera, ali nekako moje mišljenje je tad bilo da možda zbog činjenice da nije imao neko okruženje, pa je morao da forsira samo u nekim momentima.
ali prvi u istoriji koji je bio najbolji strelac, najbolji asistent u istoj sezoni, tako da ipak je to pokazatelj. Evo i sada on ima neke utakmice, on 35 poena, pa tipa 90 asistencija, ima i double-double-ove neke vezane, ako se ne varam, tako da on je talentovan. Malo kubori s izgubljenim loptama, ali dobro, mlad play, jel? Da, pa to očekivam, baš nekoliko ljudi me pitalo pre početka sezone šta očekuješ, ali može on te brojke. Ja sam rekao, verovatno će imati on neku dobru statistiku u smislu ono, broj poena, asistencije i to, uz verovatno nešto lošije možda procente šuta, izgubljene lopte i tako dalje, dok se malo privikne, dok se aklimatizuje, ali definitivno jeste nešto najbliže Stefu Kariju. Imamo tvoje voljene Charlotte Hornets-e koji su isto negde na ničijoj Na zemlji. ničijoj zemlji, bukvalno, da, To on je je... ono, što bi rekli stručnici, najgore mesto u NBA. Da, Deveto, da. deseto, nici playoff, nici loteri, mislim, jesi loteri, ali visoki. Da. Ko, koji da nisi, drugim rečima. Samo da se na sekund vratim na Atlantu, mnogo mi bolje izgleda nego što sam očekivao ove sezone. A, to se slažem. Da, mnogo bolje izgleda nego što sam očekivao, i pokupili su oni nekoliko interesantnih igrača, ovog Kevina Hurtera, koji je onako sjajno igrao na Marylandu prošle godine, Omari Spellman, tako dalje, on je duše povređen sad, i ja sam očekivao da će to biti neka depresija za gledanje, međutim, nisu loši ove godine. Što Charlotte tiče, nije to onaj stari Charlotte više. Ne, ja od kako sam čuo da je ono Jordan i, u naletu ludela nudio valjda, da su mu nudili 4 pika ili tako nešto, kako bi se bilo ona stvar za Kaminskog. A, i evo ga Frank sad poče da igra. Počeo da igra, da, ali dobro, Nije. mislim, u tom momentu sam rekao, čekaj čoveče. Ne, dosta neki priča Kaminski, Batum, ko se sve ono pominjao kao potencijalni igrač za trade, međutim na kraju se nije to, toga ništa ni desilo, ali neka ekipa, ono, bukvalno dobro si rekao, na ničoj teritoriji balansiraju u svakom smislu i nešto mi se ne dopada kako to izgleda ove godine. Ali čini mi se da su komercijalno isplativiji nego stari Hornici koji su raseljavali, selili, doseljavali, Da, bobketizovali i tako da. da, Mislim, sad da. barem čini mi se da su na stabilnom, ono... To jeste. Vratili su neki svoj identitet, vratili su ove stare dresove. Trudio sam se ja, čak zahvaljujući tim dresovima i parketu, da probam da ono kao malo navijam za njih, međutim, nešto mi baš nije išlo ove godine u tom segmentu. Na onome što se kaže bubble, na bublu istočne konferencije, to jest poslednje mesto za playoff, ljuta borba između komšiluka sa Floride, znači imamo Miami Heat gde je Pat Rileyjeva kultura opstaje uprkos rosteru koji ja bih rekao ispod prosečno Tako je. talentovan za ovu sezonu. Ja prevodio sam jedan tekst o Rodneyu McGruderu koji je pre 3 godine igrao prvu mađarsku Pa ligu da. i sad je Meni otprilike ono... jedna jača priča od njegove Alfonso McKinney koji je igrao u ovom Liechtensteinu. I sad njegova, Liechtenstein ili Luksemburg, šta je beše, sad mi mozak. Mislim da će bude Luksemburg. Čak ima slika njegova, negde imam to na telefonu, probat ću poslati da nađem ti pokažem, nekome sam slao. Znači, ta slika izgleda njegove ekipe u kojoj on igra, to je nerealno. Znači, to deluje kao radničke sportske igre, otprilike, Pa da sad nikog ne da. uvredim, ali ne deluje kao neka ozbiljna ekipa. I onda taj momak prošao na isti put kao Jonathan Simmons, plaća participaciju za one treninge za G ligu, da upadne u neki trening kamp i tako dalje, evo ga u nekim momentima starter u ekipi Golden State Warriorsa, dakle ono... Isto kao McGruder koji je otprilike uspio da se ugura na garantovani ugovor, evo sad će potpisati nešto lepo, ja mislim da će on čak jesti u Miami. A s druge strane imamo Orlando Magic kojim Vučević igra jednu nerealnu sezonu, Fenomenalno. zasluženi All-Star. Znači, tu će biti neka borba. Kome ti daješ prednost u ovom momentu? Evo, mislim da su oba trenutno, da. Miami je 30-34, zaključno sa 7. martom, a Orlando čini se 36. Znači, dve utakmice su tu. To je, kako se to reče, dve polovine, to je jedna Da, utakmica. da, da. Znaš kako, ja Miami vrlo simpatišem zbog Peta Rajlija, baš iz ovog razloga što sam malo čas pomenuo kada smo pričali o Nixima iz 90-ih. I generalno Miami ima tu kulturu za koju si ti baš rekao, ta reč kultura. Nisu se raspali nakon odlaska Lebrona, nisu se raspali nakon odlaska Vejda, nisu se raspali nakon svega što se desilo sa zdravstvenim stanjem Krisa Boša, nijednom trenutku nisu pokušali da tankuju, nijednom trenutku nisu dozvolili Lebronu da radi ono što mnogi tvrde da radi u drugim klubovima. Znači, ako se setimo onog početka, nije baš ono, seća se onaj bodiček na Erika Spolstru i tako dalje, nije uspeo da istera tu neku priču. Tako da, Miami kada pravi sastav za letnju ligu, to ne pravi slučajno. Znači, to je već nešto je projektovano, znači po onome što njihov sistem, oni probaju. Ja gledam te letnje lige non stop,
I ja sam ljubitelj. Da, ja ono gledam to, to čak nekad više volim da gledam i od NBA. I, i onda ti vidiš taj Miami u letnjoj ligi da igra, sad nije bitno da li nešto tu osvoje pobedu, nisi igra uglavnom u Orlandu na onoj letnjoj ligi, njihova ekipa igra tu košarku koju igra i znači to je, vidi se neki fajterski duh, znači oni za to biraju, biraju igrače onako specifične. Ovaj, tako da sa te strane ja njih simpatišem, posebno što se nisu prodali, predali, tankovali, ne znam šta god da rade, nego jednostavno igri u prošle godine su dohvatili ovaj play-off, povrede im napraviše ozbiljan problem i ove godine. Ovaj, tako da u ovoj situaciji stvarno ne znam, Orlando mi isto simpatičan, posebno zbog Nikole, Nikola je ono, da kažem, ono, jedan od posljednjih Mohikanaca, ono, starih igrača koji ne igraju na, na neke sad atletske predispozicije, on je baš onako specifičan. Pričao sam sa brojnim ljudima na tu temu. Svi trče u sprintu, on trči polako. Svi trče polako, on je u sprintu, svi su gore, on je dole, svi su dole, on je gore. I uvijek je u tom nekom kontraritmu i toliko pametno igra i meni je toliko zadovoljstvo da, da gledam kako on igra, ovaj, kakav je dodavač i sve ostalo. Ovaj, tako da, ove godine Steve Clifford se vratio u Orlando, on je bio pomoćni trener ovaj, Stanu Van Gundy u onoj generaciji koja je 2009. došla do, do, do finala. I mislim da je nešto uspeo da konačno sredi, da to ponovo liči na nešto. Oni su tu negdje lutali, dovodili brojne talentovane igrače, ali mahom atlete, lutali su s trenerima, pokušavali. Ovaj, sad to već liči na nešto i iskreno da ti budem, stvarno ne znam šta bi volio u ovoj situaciji, ali jedni i drugi su mi onako simpatični i dragi. Ko upadne, upadne u, u taj play-off. Ovaj, žao bi mi bilo da neko, ako mogu jedni i drugi, bilo bi fenomenalno, zaista. Ja sad ne znam, ta povreda Dragića i ovo, ovo je baš uticala na, na ekipu Miami. Posle imamo dva, po meni, iznenađenja, jedno malo očekivanje, Detroit, koji je pre nekoliko godina bio već ono otpisana ekipa, onda naprave taj trade za Blake Griffina, preporode se. Ajde, preporode se do mene da će dođu u playoff, ali opet to je napredak. I imamo Brooklyn Netse, koji su ovako, ja bih rekao, jedno, sezonu dve ispred, svog, ispred svoje petoljetke. Ja bih krenuo od Brooklyna, ovaj, jer ove dve, tri godine prenoseći, imali smo dosta njih puta u prenosima, i ovaj, stalno sam naglašavao od svih ovih loših timova, to je tim koji najviše volim da gledam, jer se vidi da nešto radi. Znači, njihova situacija nije bila ni malo laka. Billy King, ono što je uradio, ne sve trade-ove sa Bostonom, gdje je dao serije pikova koji su posle završili, jel te, kao bi izuzetno visoki pikovi na draftu, da bi doveo Garneta, Pirsa u ono vreme, da se napravi onaj tim, to zaista nije bilo lako srediti. I ta situacija me podsjeća na ono, ne znam da li si gledao Draft Day, onaj film. Film je o NFL-u, nije istinita priča, ali onako prilično dobro prikazan proces drafta, verujem da su, da, da su slušalci gledali. Ovaj, i tu recimo Kevin Costner, ono, ima svog vlasnika, vlasnik ima, ovaj, GM Kevin Costner ima neku svoju viziju koga treba da bira na draftu, a ovaj kaže treba nam ono splash da napravimo, znači ono, nešto uradi, šta god, e. Sad, neću ja da, da kažem, da se pravim pametan tu nešto, da kao što je Billy King uradio je to loše, možda on imao iznad sebe, ne znam, da je neko tražio da, da se napravi nešto tako. A, dobro, izvinite što te prekidam, ali novi je tim. Mora da ima neko prepoznatljivo lice, neki branding mora da se napravi. Ovo sad što radi Sean Marks kada je došao u posljednje tri godine. Postoji i Kenny Atkinsona za trenera koji ono dugi niz godina bio pomoćnik Mike'u Budenholzeru, ovaj, u ekipi Atlante, čovjek koji je dugo u Evropi igrao i radio kao trener, moj dobar drug je ovaj, igrao za njega, bio mu pomoćni trener i onda kad je ono, gleda neki prenos i kaže ne mogu da verujem, gledam Kenny, ono vraćao mi je do juče lopte ovaj, na treningu da šutiram, sad je prvi trener u NBA-u. Ovaj, i ja tada rekao da se vidi neka vizija, da se vidi, znači iskobiljati se iz te situacije nije bilo lako, oni su ljudi kupovali pikove da bi doveli nešto mlado, da bi nešto potpisivali su neke igrače, morali su na silu nešto da potpišu, da bi nešto prepravili, sredili, i oni su to radili planski. Ja kad vidim neko da radi nešto planski, da se vidi neka ideja, ja to automatski respektujem, a na stranu što je njihova igra bila lepa za oko, oni su igrali prilično brzo, sad su ove godine usporili skroz ritam, od nekog ultra brzog na neki sporiji ritam, i ta košarka koju su oni igrali, ono, izvukli su Bruka Lopeza da šutira trojke, sa jednom ekipom koja je bila više nego limitirana, oni su igrali dobru košarku, nikome nisu bili, ono, da kažeš, lak plan, ali jasno je bilo da nemaju kvalitet, da oni napadnu play-off, da nešto, međutim sad, kako odmiče vreme, slušam i brojne američke kolege,
bivši igrači, analitičari, svi kažu da kogod naleti na Brooklyn, neće mu biti lako protiv Brooklyna u play-offu. Ja isto mislim da će tako biti. Brooklyn isto je malo problema sa povredama, ali to je jedna ekipa koja se meni dopada i jedan onako pravi, ono zdrav posao nakon teškog perioda, pokazatelj da dobrim radom možeš da se izvučeš iz prilično gadne situacije kako je Brooklyn bio. Imamo sad Detroit koji smo spominjali, tu se isto izvlači neki koncept, ono, ali njima je baš bila frka, čini mi se to što ti kažeš, da se napravi splash. Znači oni su to rešili dovođenjem Blake Griffina, koji evo izdržava još uvijek. Ono. Izdržava, meni se ta ekipa nije nešto dopadala, niti mi se dopada ova sad. Verovao sam da će Stan Van Gundy da nešto to uradi u prethodnom periodu, nije uspeo, osim onog jednog play-offa gde su naleteli na ekipu Clevelanda. Dosta nekih problema sa nekim mlađim igračima koji nisu možda napredovali kako se očekivalo, pre svih Stanley Johnson da. Koji one godine kad su ušli u playoff, sećaš se, sa LeBronom vodio ratove i to je delovalo da onako, eto, malo duha bad boysa, da se nešto vraća, kreću. Međutim, on tog leta kada je kao trebalo da napreduje, nije navodno napredovao u tim segmentima od koji su tražili, tu je sve nešto krenulo polako da puca i na kraju nije to izgledalo kako je trebalo da izgleda. Ova ekipa, šta znam, Blake Griffin vidi se da se trudi, Drummond igra dobro, ali nešto mi fali kod njih da bi možda nešto više napravili. Mislim, nikad se ne zna, nisu konstantni, to je jasno, u stanju su da svakog pobeda, ali su u stanju da vežu 5-6 poraza od nekih timova od kojih se to ne očekuje da izgube, tako da nešto me ove godine nisu pretrano oduševili. Ono što vole Amerikanci da kažu, iako ja nemam League Pass, gledam na satelitu sve te utakmice, ali ono što kažu na League Passu, ne bih... nisu. Ne bih što Simons ima one listinge, pa ono, da, pa League da. Pass Essentials, da, da negdje da. Su pri kraju. Došli smo do najintrigantnije priče na istoku, a to je Boston koji proživljava svojevrstan kolaps. Znači imaju prvu situaciju, izašli su sa strašno dobrim momentumom iz prošle sezone. Izgurali su celu sezonu bez Gordona Haywarda, znači bez čoveka koji se povredio, kojim je doveden kao marki free agent. Onda, afirmacija Jaylena Browna i već pomenutog Tatuma. Terry Rozier. Znači, cela ta ekipa se nekako afirmiše. E, sad, onda ljudi očekuju, sad će dođe Hayward, on će da zaigra, stvari će da legnu na svoje, stvari nisu legle na svoje. Dosta se muči Boston, ma deo sad su pobedili Golden State nešto, da li u gostima čini mi se sa 20-ak razlike. Više, 30 više. Koliko je bilo, 3 razlike. Kyrie Irving, koji isto što kaže kolega Avdić, ima dane kada je u plusu, dane kada je u minusu. Da. Njegovo ponašanje je dosta interesantno, on sad onda kaže ne dugujem ja ništa nikome, možda ću da produžim, možda neću da produžim, da li ću, neću, da ne kažem sad neki drugi termin za to, ali opet, oni su sad trenutno peti seed na istoku, to je velika nagazna mina za koga god u kosturu play-offa, ako se oni poklope kako treba, ali čini se oni, da se... Oni sad po sadašnjem rasporedu ukrštaju ono prvo kolo s Filadelfijom, ali tako? Da, tako je. Mada ja mislim, ono, kažem ti, Indiana ima mnogo težak raspored, plus ta povreda Oladipa, mislim da će možda tu biti nekog pomeranja. I ja očekujem da će Indiana, mislim, oni ja nerealno drži. Ja sam očekio Indiana da će da... Ali oni nerealno drži. Nerealno, igriju sjajno. I to isto je jedna franšiza koja... Bogdanović je, igra nerealno. Pričat ćemo njima posljednje da se sad na ono... ne rasplinjujemo. Kada je Boston u pitanju, vratio bi se na početak. Boston je isto jedan primjer zdravog rada. Ja sam to godinama u prenosima isticao. Čak su možda i brže prebrodili taj period takozvanog rebuildinga nego što su svi očekivali. Dosta ti nekih visokih izbora na draftu, pametnih odabira, menjali su na kraju prvog pika da bi pokupili Tatuma. Što se izmeni da. Ispostavilo kao fantastičan potez. Potpisivanje Ala Horforda je meni jedan od najboljih poteza, ja Horforda obožavam. Znači, to je ono, kad gledaš čoveka kako igra košarku, to je ono, kao da slušaš nekog genija da ti priča nešto pametno. Znači, šta on radi odbranbeno, defanzivno, meni poezija gledati njegovu odbranu. Kako on čuva Detokumba, kako čuva ove neke zvezde koje su atletski dominantniji od njega, kako brani tranziciju bez faula, mislim, stvarno, Al Horford. Ja ga obožavam, mislim, od dana na Floridi još, ono, prenosio sam ga tada u NCAA, one dve titule koje su osvojili... Sa Noam i onim. On, Noah, da, Corey Brewer, Torian Green i tako dalje. Tako da, taj potpis mi se mnogo svideo i ja sam se negde potajno nadao da će Boston negde uspeti da ulovi Durenta u tom nekom periodu tada. Nije se to dogodilo, ali su birali sjajni igrače i potpisali su, odnosno doveli su sjajnog trenera, koji isto tako mnogo brže se uklopio nego što sam čak i ja možda očekivao, znajući Brada Stevensa i kakav je posao radio sa Univerzitetom Butler dve godine za redom finale sa
sa jednim ovaj prosečnim programom, da tako kažem. On je trener koji već, to sam baš isticao u prenosima pre 2-3 godine koliko je već bilo, već se tada pričalo da brojni treneri kopiraju njegove napade u NBA-u, ovaj, a kad ti dođeš kao tako mlad trener da ti kopiraju napade, znači da vrediš, on je ono, što se kaže, igrački trener, ima dobar odnos. Znaš da se šalam, čak ima one majice štampaju po Bostonu na njegova poza ovako, Nemanja pozuje ovako, sedi i gleda utakmicu, šta god stoji i gleda utakmicu, šta god da se desi, on Nemanja izraz lica. Ovaj, i on je pričao jednu interesantnu priču da je bio na univerzijadi kao pomoćni trener i da je često radio scouting drugih reprezentacija i da i dan danas čuva te kasete, odnosno diskove, ovaj, sa scoutingzima reprezentacija sa univerzijade, gde je između ostalog bila reprezentacija Srbije i tako dalje, tako dalje, i da to koristi da on negde gradi svoje neke akcije. Tako da, ovaj, vrlo interesantan trener. E sad, prošla godina je bila specifična, ta povreda Kairija, prvo povreda Gordona Haywarda, rast ovih igrača od Tatuma preko Rozira nadalje, i letos kada smo najavljivali sezonu, ja sam rekao da verovatno svi sad očekuju kako će to da izgleda. Ja sam recimo tu dilemu imao kako će da izgleda naša reprezentacija posle 2014. kad su igrački onda u Crvenoj zvezdi stasali Kalinić, Jović, još neki igrači su porasli, kako će to da sad da izgleda, ovaj, da li će oni moći da budu ponovo role playeri kakvi su bili. U našoj reprezentaciji su to uspeli da urade, u Bostonu je to ipak malo, da kažem, ono, imena... Malo su skuplji. Da, skuplji, Kairi i ovi. E sad, šta je tu problem? To niko od nas ne zna, jel? Očigledno da su neki odnosi narušeni, non stop neke one, neka kačenja na klupi, ono, vidio si Marcus Morris, te, ono, nešto nije mu jasno, cima igrače, ajmo, borite se... Pa onda vidiš neke situacije da ne igraju odbranu od jedne ekipe koja je super disciplinovana do toga da ono stoje svi gledaju kako im neko daje koš. Krijeve izjave, te koje si pomenuo, ostajem pa ne ostajem, pa ću da vidim, pa ovo, pa ono. Šta ti misliš? Ko je tu problem? Je li Kairi problem? Pa meni je bilo indikativno dosta kad je Kairi u sred sezone zvao Lebrona da mu se izvini. To sam teo ti kažem. To mi je bilo ovako. Pa onda kao igrači neki misle da vrede mnogo nego, više nego što vrede. Pa ima tako i toga. Pa onda sama izjava da u ekipi u kojoj su svi u fazonu, Boston, tradicija, kultura, sve ovo, gradimo nešto, i onda dođe Kairi i kaže, ma ja to ne dugujem ništa nikome. Ja. Bukvalno čovjek na koga su zasnovali ovaj moderni deo franšize. Međutim, ja mislim, po meni, ključna je tu priča, pošto su, kako je to opet ćete treti, jedina hobotnica San Antonija izvršila je sabotažu trejda Anthonya Davisa u Lakers-e. Ja mislim da sad tu oni imaju dobru priču da ako zadrže Kairija, pa Kairi sad tu nešto da pičuje Davisu, pa on, a koliko sam čuo, Boston bi se rado odrekao i Tatuma i Browna i šta god treba da se da. Ali opet, čudna ekipa. Meni se čini da neki igrači ne zapinju ukoliko bi definitivno mogli da zapinju. Recimo Hayward koji u poslednjih, ono, ne znamo, od ove sezone ne valjda poznatiji kao ono e-sports igrač nego košarkaš. Ono, bukvalno ima onaj klip kad ga žena odvaja od kompjutera jer igra League of Legends ili šta već. Ne deluje mi kao da je ono, mislim, glupo je reći, to je all-star igrač, jel? A opet s druge strane imaš neke one pokazatelje gde vidiš da se bodre, gde skaču. Pa, sve ekipa skače nešto... na njega, sad protiv Sakramenta kad je dao za pobedu, ekipa skače na njega, ono, polivaju. Nekako meni to pokazatelj da je tu neki loš odnos. Verovatno ne bi to tako funkcionisalo. Ali pokupili su od Kairija bukvalno taj neki fazon. Znači imaju plus minus faze, bukvalno su koja KG otprilike. Pa sad, kažem, pokušam negdje ja da to nešto razlučim, da sam zaključim, bez neke ono informacije da imam nešto šta se dešava. Ranije dok je Kairi još bio u Clevelandu, ono, pre povratka Lebrona, pričao sam sa mnogo ljudi iz NBA-a i nikad niko ništa nije konkretno teo da kaže, svi su, mislim, kako ćeš da kažeš protiv Kairija koji je, ono, vrhunski igrač, majstor i sve to, sad ti da kažeš nešto loše, to, ono, nisu popularna mišljenja. Međutim, kod svih sam primetio da nešto između redova... Svi imaju neku rezervu prema Svi nešto između redova provlače, trebao bi ovo, trebalo bi ono, onda malo to obrati pažnju više na tim, da negde je to provejavalo su... Izvini, imaju Amerikanci divan izraz, novinari enigmatik, da, kad je takav da, neki igrač. Da, e, onda da. Je on enigmatičan, što je ovako lep način da vam kažu da čovjek u stvari nije baš savstvo, nije u vinkle, što bi rekli, ali kao fantastičan košarkaš, pa ćemo da mu tolerišemo. E sad ja nešto pokušam da razmišljam, sad da smo recimo ti ja u toj situaciji, da imamo sa sobom čoveka koji, ne znam, tvrdi da je zemlja ravna ploča i ne znam koje kakve još tvrdnje, i da ti on nešto kaže... Da li će ga uzeti za ozbiljno?
Pa da li bi se ti iscimo, na primjer? A s druge, ne da, znam, mislim, ali s druge strane čovjek je u stanju da izađe na teren, dati 50 poena i onda, brato, što se mene tiče, nek zemlja bude i elipsa. E sad, recimo, mislim da on možda utiče igrački, da možda utiče malo da neki igrače guši. Prošle godine su ti igrači igrali sjajno bez njega. Evo i sad, ove sezone, 11 utakmica kad je nije igrao, 9-2 ima Boston na tim utakmicama. Međutim, i pored svih tih statistika, i pored toga što neki igrači ne mogu da igraju tako kako su igrali dok on nije bio tu, prošle godine se jasno videlo da ako hoće nešto da naprave više, da im je Kyrie falio u toj seriji sa Clevelandom da zatvore sedmu utakmicu i da odu. Čak i u serijama sa Milwaukeeom i sa Filadelfijom, meni je sve vreme negde delovalo, fali Kyrie za taj završni final touch. Ali fali ti pravi Kyrie. Pravi, da. E sad, ko to može da izbalansira? Pa, nisam GM, nisi ni ti, nije tako bitno, je. Ali generalno meni se čini kao dobra priča na duge relacije što se Bostona tiče, da oni njemu pokušaju da mu prodaju taj jednogodišnji rental Anthonya Davisa koji će se moguće desiti i da kažu, ej, aj sad, kaže, sad ti je šansa, mada, uzevši u obzir kako je Kyrie tolerisao Lebrona, po svim pričama nije bio baš presrećen što on više sad tu nije glavni, a sad nije presrećen što je glavni. Tako da opet imamo tu Kyrie. Pa ne znam, ja to kažem, to su sve neka naša razmišljenja ovako, čitajući šta se dešava, slušajući, gledajući, nemamo neke informacije, ali moje neko mišljenje da će Boston da se digne. Mora bi. Deluje mi da onako da imaju taj neki DNK, ono pobednički, i deluje mi ove posljednje dve utakmice, reakcije ekipe i protiv Golden State-a i noćas protiv ekipe Sacramento, da je ekipa onako da su se malo suzbili, što se kaže da će da tako mi djelo. Ono u nedelju veče bilo sramno u nekim momentima protiv ekipe Houstona, tačno se videlo nešto ne funkcioniše, međutim djelo mi sad da je tu neki odgovor, da su neku reakciju imali. Ja negde verujem da će Boston da se podigne, jer to je tim koji po mom mišljenju možda igra neku košarku koja se meni najviše sviđa. Na stranu Golden State koji su ono planeta za sebe, to što igra ekipa Boston Celticsa, ja volim da gledam. I onda dolazimo, znači, složit ćemo se, Boston je prava nagazna mina, u pravom smislu, jer samo je pitanje s kojeg mesta će da krenu. Onda imamo, neću reći Filadelfiju, njih ću ostaviti za kraj, ali Indiana, lepo smo je spomenuli, znači oni, stvarno, svi su mislili kad je otišao Ladipo, mislim, kad se povredio. Vidješ, kad je otišao George, su svi mislili da će da padnu. Pa su se drže sada. Oladipo, koji je stvarno igrao fantastičnu sezonu, počasni All-Star, da se tako izrazimo. Međutim, ostali su se digli. I tu je ekipa, evo, opet, ima to veze sa Bostonom, jer Larry Bird je operativac i sve to. Tako da postoji ta neka pobednička kultura. Bird, koji je, sećaš se, kran 90-ih, napravio u vrlo kratkom vremenskom roku vrlo kohezivnu ekipu koja je izašla na crtu Bullsima i doterala ih do duvara otprilike do sedme utakmice. Sad imamo opet ekipu koja neće da ustane, svi su digli na 200%. Babo Bogdanović divlja otprilike, pogađa sve, igra baš odlično. Imamo jednu dobru ekipu, oni će pasti svakako, ali neće pasti lako. Sigurno, oni su i prošle godine pokazali, za malo da izbace Cleveland u prvi rundi, igli su fenomenalno. Da. Igli su prvo Nate McMillan je iskusan trener, on sa iskustvom prvog trenera u ligi iz onih nekih jačih vremena, u smislu fizički jačih, i kao igrač i kao trener, drugo dugi niz godina uz reprezentaciju Sjedinjenih Država, tako da on radi odličan posao. Indiana je, eto, kad pričamo o tim nekim zdravim organizacijama, u svakom trenutku svoje organizacije su bili zdrava priča. Tako da i ovo se nastaje, meni je drago da to vidim. Ekipa koja, to je jedan pokazatelj, recimo Sabonis. Potpišu Sabonisa, Oklahoma ga je potpisala, Oklahoma koju ja izuzetno cenim, njihov razvoj igrača, ali oni su ga potpisali recimo sa željom da bude neka stretch četvorka, što on realno ne može. Znači, to tim nekim pomeranjem izgubilo se ono što je njegov najveći kvalitet, to je osjećaj za skok. Kad došao u Indianu, to se od njega traži. Pick and roll, šut pol distance, može i za tri, ali najbitnije tu je ofanzivni skok, defanzivni skok, i on to radi fenomenalno. I on i Oladipo su procvetali nakon tog dolaska u ekipu Indijane, i sviđa mi se što od svakog igrača izvuku maksimum. Bojan Bogdanović je došao, dobio ulogu da radi ono što najbolje radi, igra fenomenalno. Tako da Indijana radi odličan posao i to je jedno timova, nije sada navijam za njih ili da nešto kao imam neku posebnu emociju prema njima, ali nekako
Bilo bi mi žao da nalete na nekog ultra jakog u toj prvoj rundi pa da možda tu ispadnu. Ako mogu bar nekako da dogure do druge runde, da napravi jedan korak više odnosno na prošlu sezonu. I imamo sada ono što se može nazvati velika trojka, ajde da kažemo može i četvorka ako računamo Boston, koji je posrnuo ove sezone malo. Znači imamo Milwaukee, imamo Toronto i imamo Filadelfiju. Filadelfiju koja ima fantastičnu startnu petorku, ali su mi nekako tanki, a i čini mi se da mentalitetski još nisu dovoljno sazreli, mada efekat Jimmya Butlera može tu svašta promeniti. Imamo Toronto koji je ovako podcenjeno jako u ovom momentu, svežija reputacija radi protiv njih, nisu izašli iz prve runde skoro nikada, generalno se ne poštuju ih protivnici kada počne playoff. Da, u posljednje 2-3 godine ono jesu, ali da, ono pre mislim, toga... Da, pre toga bukvalno nemaju, pa, nikada ovaj, ono što hoću da kažem, nikada ne odigraju shodno svom potencijalu, da. Shodno onome što obećavaju. I imamo Milwaukee koji je sad ono bona fide, čini mi se, kandidat za finale, što kažu, svi putevi vode kroz Milwaukee. Meni izuzetan potpis Pau Gasola, odmah da kažem. Jeste. Možda ne toliko igrački, koliko mentorski, koliko stvarno čovjek koji je ono... I igrački svoj... će on imati i tekako šta da doprinese, onda, da. Imaće on šta da prinese, ali generalno dovesti ni za šta, znači ovaj, za nevelike pare, dovesti igrača koji ima sve titule u svoj, na svom CV-u, bilo klubske, ima nacionalnih dosta, čovjek koji je igrao ono 100% sve vreme, nikad nije izdao, što bi se ma, reklo. Čudo, ne, stvarno čudo čoveka, čudo. Čovjek koji ono šta, 2015. dođe u polufinalu, da 40 poena, da. Ovaj super favoritu. A svi čekamo koja vas zreva za penziju, nije svi, to više to. A svi ga otpisujemo da, iz godinu, da. Ko Breta Farva, on otpisujemo ga iz godinu u godinu, on je sve jači. Milwaukee deluje tu kao nekako najbolje, ali ja ne bih otpisao Toronto, evo kažem, ne. Svakako reputacija protiv njih, svakako što kaže, imali ste neugodne izlaze u prvoj rundi, pa onda je bilo, ali nikada napad. Međutim, sada čak se i čini da možda Kawhi Leonard ostanete. Hoćemo od Milwaukee da krenemo? Može, krenemo od ozgo. Milwaukee je meni tim koji je napravio takav zaokret, ovaj, ja im se divim ono što kažu, do imbecilnosti. Do imbecilnosti. Jednu ekipu koju ono, kako mi ovdje volimo kod nas da kažemo, od jedne kamenjarske ekipe, napraviti ekipu koja ove godine po ofanzivnom ratingu, što nisam gledao u posljednjih par dana statistike, ali su dugo bili prvi tim po ofanzivnom ratingu, onom broju poena na 100 posjeda, onom prilagođenom broju posjeda, tim koji igra u najbržem ritmu, ili tu dva najbrža ritma, tim koji ofanzivni skok ima, koji je u pet najboljih odbrana, koji šutira za 3 poena fenomenalno od one ekipe gde je šut bio najveći problem kad ti uzmeš Janisa, Jabari Parkera, Erika Bledsoa ranijih sezona, gde je samo Chris Middleton bio neki konstantni šuter, do toga da ove godine ljudi ono, šutiraju trojke, nenormalno, da su najbolji, mislim da su i dalje najbolji po procentu ove šuta za 3 poena, da njihova igra je tu, procenat šuteva za 3 poena, odnosno na ostatak napada koji imaju, također ono, su tu dominantni u ligi, ovaj, da toliko promeniš DNK jedne ekipe za tako kratko vreme, to uopšte nije lako. Znači sad dođeš na primjer u Evropu i da kažeš, ja sad ćemo da promenimo, igramo totalno drugačije od onog što smo igrali, svi bi rekli da treba ti jedna sezona, možda i sezona i po, a oni su počeli odmah da igraju, odmah su postali dominantni, ovaj, napravili su ekipu oko Janisa Antetokounmpa, da Janis može da radi ono što najbolje radi, a da ovi ostali mu obezbede a to je sve. Prostor, pa da, i obezbedili su mu prostor da on može da se zaleće, da probija, čak i on, letos je bila priča da je radio dosta na šutu za 3 poena, da će kao mnogo više šutirati. U predsezoni je počeo da pogađa trojke, i onda je počela sezona i ja, ono, radimo ih par puta, ja ono svaki put naglasim, on je tu na 6 pogođenih trojki, 13% šuta za 3 poena. Međutim, evo, u posljednjih par utakmica ponovo počeo, ono, 2 od 3, 1 od 2, 2 od 4. Od njega dosta. I pogodio nekim bitnim trenucima, tako da ovaj, Milwaukee i Mike Budenholzer su odradili sjajan posao. Ovi potpisi tokom sezone su im isto odlični, da ne zaboravimo Mirotića, naravno, koji će ne, to ne, sve ne. Obezbediti. Ovaj, još bolje, dakle, taj spacing, to Gasol može da obezbedi, Gasol može da donese ovaj, to unutrašnju igru i šut za 3 poena, skok, vidjet ćemo kakva će biti njegova uloga zapravo, ali ovako u osnovi jedna ekipa koja zaista... Nek sedi na klupi da ga vidim, samo sa paketa meni je dosta. Ovaj, tako da Milwaukee ove godine zaista deluje fenomenalno. Mike Budenholzer kada je letos ovaj, došao u ekipu Milwaukee-a, odmah je neki igrače rasporedio ono, tipa, ajde, John Hanson više ono nije tu, da tako kažem, ali recimo on je čovjek koji nikad nije šutirao tri poena. On njemu rekao, slušaj, ti će da stojiš u korneru i cijelo leto vežbaj trojke iz kornera. I on čovjek došao i ono, nabiflao šut za tri poena iz kornera koliko toliko. Znači nije to sad on neki da ono vrhunski šuter, ali ono što njima treba za ekipu, on je to uvežbao. Tako da je to jedan pokazatelj da kad nešto planski radiš i kad nešto hoćeš, da sve možeš da uvežbaš.
Ove, i tako je to, jedan veliki respekt za ekipu Milwaukee ove godine. Šta smo rekli, Toronto Toronto bi bio sledeći. To je jedna specifična situacija, znači Masai Ujiri koji je svih ovih godina nakon dolaska iz Denvera radio fantastičan posao, živio je tu franšizu. Ja obožavam prvi dan play-offa, pošto Toronto po pravilu igra prvog dana da. I on, u onim ranim terminima i to je uvek ono, puna hala, to su oni, one šetalice ko u Evropi. Serge Ibaka je baš isticao kako je ovo Toronto njegov grad sada. Znači, da. Čovjek koji nema malu karijeru i nema, što bi se, ima veliku internacionalnu karijeru, ali on kaže kad je došao u Toronto, odmah je to kliknulo. Jest. I mnogi igrači koji su u Toronto, koji dolaze sa strane, a hvala Bogu, svi sa strane, nešto nema previše Kanadjana na rosteru Toronto, svi oni kažu, izuzetna sredina, multikulturalno, svašta, za svakog ponera. Znači, ljudi se osjećaju tamo prijetno i mislim da u žiri dodatno iskorišćava sve što mu je dato u smislu lokacije i sada evo vidim čak i Leonard koga su ljudi rekli kao ma ne, kao to je rental klasičan jedna godina i ćao zdravo Lakersi. Popularni leasing. Leasing, da. Ovaj, sad i on je kao izgleda da su mu prodali malo. Da, naravno, da. Ne znamo naravno šta mislim, će ono, biti. Mislim, to da završi samo ono, kad više ono sve ljudi ispred hale na trgu, ono gledaju utakmice, nekako mi to ima neku draž. I uspeli su da se izdignu iz te kletve, ono zvane prva runda play-offa ili uopšte ne play-off. U posljednje, mučili su se pa su ono, imali oni Brooklyn, da. Pa i onda su se digli, e onda je došlo drugo pokletstvo za ono LeBron James. Nisu mogli preko njega nikako, ali opet je negde provajavalo to, cijela sezona ti vidiš DeRozan i Lauri kidaju i onda dođe play-off, nikako nešto koči, neka muka, neće šut, neće ovo, neće ono. E sad ove godine je to druga jedna pesma. Promenili su trenera, Nick Nurse je čovjek onako jedan bio ofanzivni koordinator, jedan čovjek koji obožava napad u trouglu Chicago Bullsa i sad ne znam da li se ti sećaš, on je bio glavni trener onih čuvenih London Towersa, što su igrali Euroligu i igrali su vjerojatno protiv budućnosti, ja to pamtim, ove te utakmice Milenko Topić i Tomašević su im ono uredno po 30 poena davali. On je recimo u Euroligi radio tih godina u ekipi London Towersa i to je neka priča bila za njega da on uzima kasete, non stop proučava napad u trouglu Chicago Bullsa i tako dalje i tako dalje. Radio je sjajan posao prethodnih godina u G ligi dok nije postao pomoćni trener. I negdje to mali znak pitanja samo bio kako će on, međutim on se super prilagodio, napravio ekipu koja je napadački sjajna, Ibaka na pet, do dolaska Gasola, Ibaka na pet, Siakam je ono... Razbija. Ja stvarno nikad nisam očekio da će ovako igrati napadački, onako negdje malo sam istidljivo govorio da me podsjeća na mladog Denisa Rodmana iz onih dana u Detroitu, po načinu na koji trči, po nekoj energiji, po građi i tako dalje, međutim ono čovjek 44 pa na dana u utakmici, pa 30 pa ovo pa ono, Kawhi, imaju Ođanu Nobija, znači jedna ekipa koja je, Ibaka, koja je fenomenalna, imali su prošle godine dobru klupu, sad su malo to istumbali ovim nekim dovođenjem igrača, dolaskom Gasola, dobili su jednog ozbiljnog centra i kad bude došla igra, ono što se kaže 5 na 5 u play-off, kad bude čvrsto, dobit će jednog sekundarnog playmakera s pozicije centra, što će biti veliki kvalitet u play-off utakmicama. Tako da, sad ostaje samo pitanje kako će, odnosno, evo sad u posljednjih par utakmica Gasol startuje, pa onda Ibaka opet, kako će to da klikne, odnosno, da li će neko tu da ima nekih, ono, da se nešto neće svidjeti, to ne znam, ali generalno ekipa ove godine deluje sjajno i mislim da će istog biti odličan za gledanje. Ja sam takav, znači, ono, i ti si ono čovjek koliko sam izvalio, koji voli tu košarku 90-ih i to. Samo dok je neka tuča, dok je da ima onako... ja to volim, to, recimo. To. Sad ne kažem da to treba tako da bude. Ne, naravno. Ali nekako meni prošle godine, recimo, serija Philadelphia i Bostona bila najbolja u play-offu koju sam prenosio i gledao. Tako da nekako imam i tu nekog mesa, nešto vidim i volim tu košarku da gledam. I tako da mislim da će ove godine na istoku play-off biti još uzbudljiviji, iako je jasno da je zapad kvalitetni. To ti je ono ko Los Angeles, znaš, ono. Da. Niko ne može da kaže da loše u Los Angelesu kad vidiš baš na plažu, vidiš tamo sve. Niko ne može da kaže da je tamo loše, ali neko možda više voli ono New York ili tako dalje. Tako da taka neka situacija bar kod mene kad je istok zapada u pitanju i mislim da ove godine nas čeka stvarno onako dobar play-off kada je istok u pitanju. I ostalo je što vam spomenemo, Philadelphia 76ers u datom momentu su četvrti, očekujemo da će se popeti do trećeg mesta ako uračunamo taj pad Indijane. Znači, sjajna startna petorka, šta dalje, ne znam, presekli su taj proces, rešili dosta je bilo. Sad igraju tako kako igraju, ali ovako, ako im ta petorka održi ritam, može i od njih svašta se očekuje. To je njihova startna petorka, kad pogledaš o neke individualne statistike, ove napredne, možda najbolja startna petorka u ligi, međutim to statistika ne igra utakmicu, ili tako?
od samog stvaranja te ekipe, znači ono kada je krenula cijela priča, Sam Hinkie, Trust the Process i tako to, meni to sve nekako čudno delovalo, nabacuješ ono, gomilu dobrih centara pa se onda rešavaš, pa su, konstantno su ti ovi lottery pikovi povređeni, evo i ove godine se isto ovaj Zaire Smith povredio ono, malo ten tamo pred letnju ligu, propušta cijelu sezonu, pa prošle godine, mislim znamo kako je bilo sa Embiidom, ajde dobro, Nerlens Noela su i birali ono, nakon teške povrede. Ovaj, i nekako meni delovalo da to negde, da je stalno nešto, neka ono improvizacija, ono kao kod nas kad gledam ovde neke stvari, je sad ću da stavim ovoga da pomerim na desnu stranu da igra da bi ovaj mogao da igra ovde, ono, i stalno neka delo mi kao neka improvizacija i nekako mi delovalo kao da ta ekipa nije, nije onako kohezivna. Međutim, oni igraju dobru košarku, imaju još jednog učenika Grega Popovića na klupi Bretta Brauna, njihova košarka je timska, igraju brzo, igraju sa dosta asistiranih koševa, sa dobrim protokom lopte, imaju JJ Redika kao šutera, falilo im je malo još više šutera prošle sezone, falilo im je možda u nekim momentima da se igra više na Embiida pod koš, nego da se on izvlači da šutira za 3 poena. Boston ih je recimo onako poprilično, što se kaže, izložio ono, pokazuje neke njihove mane, ne samo prošle godine u onom play-offu, nego i u nekim utakmicama ove sezone. Probaju sad to da zamaskiraju ovim trade-ovima. Pitanje je samo kakav će doprinos klupe imati, ovaj, iako imaju neke dobre igrače koje su pokupili. Tako da sad ova povreda Embiida malo ih je poremetila. Iskreno, pre početka ove sezone, kada su izgubili neke vrlo važne igrače poput Bellinellija i Ljasove, ja sam stavio u našoj najavi znak pitanja da ne znam kako će gledati Philadelphia ove godine i dalje imam neki taj znak pitanja kad bude počeo playoff, međutim, evo, svi igrači kažu da je Embiid verovatno najteži centar za čuvanje ovaj, u celoj ligi i kada imate ono takvog igrača, kada imate kreativnog Bena Simonsa s pozicije na kojoj igra sa tom visinom, kada imate JJ Redika koji je u stanju da vam naspe 6-7 trojki. I Jimmy Butlera, Butlera koji je rođeni pobednik. Tu je bila ona priča kao je to Jimmy Butler kao opet nešto nezadovoljan trenerom. Ja mislim da je to onako malo pogrešno interpretirano. Jer čitao sam ove neke ozbiljnije novinare ovaj, kasnije da su onako lepo objasnili šta je sve bilo. Da je navodno Brad Brown na tom sastanku rekao je li ima neko da se s nečim ne slaže od ovo. I onda Jimmy Butler rekao je ja mislim da bi možda ovo trebalo. A ovamo je bilo kao preneto prvo, e, kao ja nisam zadovoljan, hoću da se igra za mene ovo. Mislim, to nije isto, je li tako? Tako da, šta ja znam, Jimmy Butler je pokazao ono, u prvi, koliko, 5-6 utakmica, dao dva ista šuta za pobjedu sa zvukom sirene. Tobias Harris sada igra odlično, odmah se uklopio. Ovaj, tako da, ne znam, Boban Marjanović, nažalost, se povredio. Ali lakše, srećom. Srećom, kako izgledalo, ono, znači, nije mi dobro bilo kad sam video. Ovaj, i mi smo baš radili, mislim da to je bilo utakmica s Lakersima, to je bilo možda par dana posle trejda. Ja rekao, evo, možda je prava prilika da vidimo koliko će ozbiljno računati na Bobana protiv Lakersa koji igra u ultra brzom ritmu, gde je to možda ne bila zamjerka glavna za Marjanovića, da možda sa svojom visinom i građom ne može da prati taj tempo utakmica i da zato nema minutažu. Međutim, Brad Brown očigledno ima ovaj, za njega ulogu. Nažalost, ta povreda ga je sad malo udaljila sa terena. Nadamo se da će se brzo vratiti, da će biti spreman ovaj, za play-off i da će dobijati tu ulogu. Dakle, on ima svoju ulogu, prvi put je dobio neku ulogu i nebitno ko je protivnik, očigledno da će igrati. Tako da, ovaj, sa njim i sa Embiidom nije lako. Boban je jedan od onih retkih, ono, obično ono, koriste ono, microwave izraz za one bekove koji su u stanju da, kao JC Carroll, ono, naspu za 3 minuta 15 poena. Boban to može s pozicije centra i danas nema mnogo takvih igrača u ligi koji su to u stanju da urade i ko to bude znao da iskoristi, ovaj, možda će imati ono neki ekstra kvalitet u tom smislu u play-offu. Selimo se na zapad, prognoze ćemo ostaviti za kraj, ali ovako na samom dnu zapada i na samom dnu ligi imamo Phoenix Sunse koji su u poslednje vreme nešto u vestima. Par uticajnih američkih novinara je počelo da priča o lošoj situaciji u klubu. Neki su čak otišli do interpretacija da je mesto prvog trenera Igora Kokoškova ugroženo. Neki mladi igrači su imali glasna neslaganja sa stvarima u klubu, Booker nije zadovoljan zbog ovoga, neko nije zadovoljan. Uglavnom, loša situacija, sad znamo, Robert Sarver nije baš čovjek za koga sve vole da rade, ne ističe se tako, ali nekako meni čini, mislim, kad imate Dončića, jeli, koji je to što je, DeAndre Ayton koji ima jednu jako dobru sezonu, neko koji je pao u drugi plan, što možda i ne bi trebalo da bude tako,
Ali koje, Suns je definitivno igraju za budućnost, ali čini mi se da neki ljudi tamo bi hteli tu budućnost malo da ubrzaju. Međutim, možda i neprirodnim putem. Mislim da je već godinama kod njih ta situacija onako malo... Pa dosta su bezizlazni, ali nisu New York, ergo, i, ne preča se o njima toliko. Pa da, nisu taj market, ono što se kaže. Međutim, dosta nekih promjena trenera u šestom kolu, žargonski rečeno. Tako su radili i ove godine kada su maltene pred start sezone uzeli i promenili ono gotovo ceo front office. Dali Jamesu Jonesu šansu da on to sve kao nešto sad složi pre Tumba. Nisu bili u stanju da potpišu jednog playmakera, da ti par dana pred start sezone nemaš playmakera, pokušavaš nešto da radiš, da nađeš tamo ovamo i onda sve smeniš, promeniš pred početak sezone, pred onaj free agency gde je trebalo nešto se dovede da se potpiše, sve si promenio, odradio si draft proces sa tim front office, onda si sve rasterao. Kad pričamo onim ljudima koji su zdrave priče, onda vidimo ovde nešto gde baš deluje kao da nema nekog plana jasnog. Ta priča sa Dončićem i biranjem Dončića, zaista, to je ona stvar da ne budeš u koži njima. Mislim, ne, naravno. Lako je sad pametovati i reći je, mi smo znali Luku fenomenalno, ali kad imaš Ejtona, koji je takav kakav je, atleta, tamo je na oku bio, on ti gotov proizvod, ti znaš šta će donese. E sad, meni tu možda razlika u odnosu na Luku, što je meni, po mom mišljenju, Luka igrač koji može te digne na neki nivo, a mislim da će Ejton celu tu karijeru imati on svojih 25 poena, 12 skokova i to kako će uticati na ostatak ekipe, da li će nekog načiniti boljim, to ne znam. Tako da to meni negde bio ono, ja sam uvijek bio tu za Luku, ali opet rekao kada smo mi radili taj specijal pred draft, da je za Luku možda najidealnija sredina Dallas. I rekao tad, okej, da bi bio Dallas, to mora bude peti pik, znači manje novca u startu, kasnije se desio trade, jel te, pa je biran kao treći i sve ostalo, ali Dallas kao tim, kao trener Rick Carlisle, kao Dirk Nowitzki koji je tu podrška, kao tu neki tim koji počinje se skupljao, sad ajde ovi tradeovi su napravljeni za Porzingisa i tako dalje, mislim da je to nekako najidealnija sredina i bila za Luku Dončića, i pokazuje se ove godine da se on uklopio, mislim... Pri tom što smo sad rekli za Sarvera neće da igra niko, to, ali mnogo ljudi hoće da igra za Marka Cubana, da. Tako da zdrava sredina, marketinjski su sjajni, ekonomski su stabilni, mislim da će everything is bigger in Texas. Everything is bigger in Texas, sve će oni to lepo nadoknaditi, ali eto, Dallas smo sad dočešali malo, Phoenix, oni su ono, 2 years away from being 2 years away. Da, tako mi da. Bukvalno, ne znam, iskreno ne znam šta da mislimo u ekipi Phoenixa. Igora izuzetno cenim kao trenera i imao sam čak i tu sreću, ono, kad sam ja igrao u mlađim kategorijama, da održi par treninga, da menja našeg trenera koji je bio bolestan. Ja tad kao klinac, znači ja sam tad bio neki, šta znam, neka kasna osnovna škola, kad ja kao dete tad vidim da je neko sjajan trener, kad sam u stanju da ocenim da je sjajan trener, i onda vidiš se ove godine čovjek ide ono nekim redosledom pravilnim, čeka svoju šansu, i onda uradi ono sve sa Slovenijom, tako da zaista bih volao da uspe u NBA-u, da to postane neka zdrava priča narednih sezona i da Phoenix krene na gore, baš iz tog razloga. Što se same ekipe tiče, dosta talentovanih igrača, ali opet dosta nekih sad stvari tu koje nisu... Dosta naplata nekih promašaja iz prošlosti. Da. I neko ponašanje sad počelo da izlazi na vidjelo nekih igrača za koje nisam očekivao. Bio je ovaj dečko što je promašio, ono, autograf signing, ono, nije čovjek došao. George Jackson, da. To je baš ovako, mislim, za ljude koji nisu upućeni, koje možda manje prate u Americi, vam je community work i sve te stvari su on svetinja. Znači, to ko promaši da ne dođe na zakazano potpisivanje, bilo kao šta... Kao da nisi došao na avion da putuješ sa ekipom. Najbukvalnije, znači bolje da nisi došao na avion, mislim da je ovakva ono izdaja plaćenih fanova je nešto najgore što može da urodiš u NBA-u. Tako da kad se to desi u NBA ekipu, ljudi uglavnom krenu da kaže, a ovde nešto ozbiljno ne valja. To je... Tako da ne znam, eto, ima dosta talentovanih igrača, ja mislim da njima treba neki ono playmaker dobar, iskusan, da je možda treba još neki iskusan igrač, ali eto, bio je Riza, pa otišao, pa zaista ne znam šta da mislimo o tome. Kako će to izgledati? Phoenixu svakako želimo strpljenje, pre svega zbog Igora. Strpljenje, pre svega, da. Verujem da će to otići u pravcu kako treba. Memphis isto jedna ekipa koja je rešila da sve razloži na sastavne delove ove
joj, ove sezone. Moj Memphis, ja njih ono volim, oni grinderi, grinderi. Da, obožavao sam tu ekipu, onda kad je krenulo to sve se raspada, poprilično me to pogodilo. Ali eto, Conley, izvinite što te prekidam, Conley je rekao da želi da ostane, da. Eto, to je... Pa sad je bilo priča, i on je bio potencijalno, ono, već malo ne bili dogovoreni trade-ovi za njega i za Gasola. I onda kad su imali neuspešni pokušaj da se kao prilagode ovome modernoj košarci, da odustanu od grit and grinda, pa to se nije baš nešto pokazalo uspešnim, izuzev one jedne sezone kad su dohvatili play-off. Ovaj, i opet ove godine meni delovalo da će to ponovo da ide ka tome i počela tako sezona i sve je dobro išlo. I onda u jednom trenutku opet sve nekako skliznulo i ajde sad sve od početka. Mislim da će njima biti mnogo teže da naprave nešto iz početka, baš je ono neatraktivan market. Da, ali eto, imaju i one neke dobre igrače. Ovaj, ovog malog Jerana Jacksona su letos pokupili, koji se meni mnogo dopada, što je Michigan State-u. I Sacramento. Iz Michigan... Kako se zove nešto igra u Sacramento? Josh? Jer Josh u Sacramento ima ih ono nekoliko... nisko krilo. A ti misliš na... ti misliš na ovoga maloga sa UNC-a. Da. Krila, da. Ne, ovo je sa Michigan State-a. Da, ovaj, okay. Sin Jerana Jacksona, onog... A, šutera za Sparta. Što je igrao, da, San Antonio, okay. Da. I on je ono jedan od najboljih odbranih igrača, neka verzija ono potencijalno Draymonda Greena. Ovo je od istog trenera i sve ostalo. Ovo je sa dobrim šutem za tri poena, iako malo čudna mehanika. I on je neki igrač za koga su recimo prošle godine pričali da je ono NBA ready. Ovo, tako da i on se dobro pokazuje ove sezone. Ja sam negde očekivao da će to ponovo biti ono uz Gasola, uz Conleya, da će to biti grit and grind. Krenulo je dobro, ja sam stvarno ono... volim tu njihovu košarku i ono, ja sam bio u fazonu na startu dobro, evo bude se međutim. Nažalost. Za Memphis je to dosta, ok, za njih znamo što se desilo, to je tako pa je tako. Onda imamo kategoriju razočaranja, ja bih rekao, ili negativnih iznenađenja. Pre svega New Orleans Pelicans, kojima je sezona u jednom momentu prestala. Znači, jednostavno, kad je Anthony Davis rekao, mene ovo više ne zanima, sezona odlazi u aut. Oni sad tamo u svađi, oni moraju da mu daju minute, inače ne igra četvrte četvrtine. Ne igra, ma ne, mislim, cirkus jedan opšti, znači, posle te cele sabotaže imamo to. Smenili su Dela Demsa, verovatno, da. Zato što im je upropastio posao decenije sa Lakersima, stvarno, ako su one ponude bile tačne, da. Ono treba uzeti i beži. Uzmi i beži, otprilike, pa makar bio Anthony Davis. I imamo Minnesota koja, eto, još uvek tu je. Nešto, 7, 8, 9, 10, 7, 8, 9. Niko da naprave taj iskorak uprkos talentu koji imaju Townsa, čak se i Rose nešto digo ove sezone. Da, stvarno se digo Rose, da. Ali eto, imaš Townsa, imaš Wigginsa. Ne znam, ono, čudno mi je bilo i dok je Tom Thibodeau bio tu i ona cela ekipa sa Jimmy Butlerom, dobro su počeli u prošlu sezonu, delovala kao evo, idu ka nečemu. Međutim, onda ono, one povrede su bile prošle godine i totalni raspad, međutim ta nemogućnost da se koliko toliko prilagode u današnjoj košarci sa šutem za 3 poena i pre svega ono što je mene razočaralo, defanzivno su bili prošle godine zaista na niskom nivou, gde ti imaš igrače koji, ono, Jimmy Butler, pa imaš Townsa koji je defanzivno ono veliki potencijal, pa imaš Taja Gibsona, pa imaš još nekoliko tu igrača, da Tom Thibodeau koji je ono jedan najvećih defanzivnih trenerskih umova u ligi. Ovaj, šta je sve radio sa Chicago i pre toga kao pomoćnik Doku Riversu u onim šampionskim Celticsima i da on kao takav trener sa takvim igračima nije u stanju bi da napravi jednu dobro obrambenu ekipu, očigledno da nešto tu nije funkcionisalo. Prošle godine su dohvatili nekako play-off na jedvite jade, dohvatili su na tuču i na taj stari neki mentalitet u direktnom duelu sa ekipom Denvera. Međutim, ove godine, leto što je sve izlazilo u medije, očigledno da tu nije bilo zdrave atmosfere i kada je takva neka atmosfera toliko onako zatrovana, očigledno da ne može da se napravi nešto. Ja imam neku svoju suludu teoriju da ekipa ili da ima onu porodičnu atmosferu ili da ima lošu atmosferu. Da, potrebno, da. Pa da, ili ono, pa i za Chicago Bullsa su ono pričali isto. Naravno, da, pa bilo je ono, sećam se ono, da su se gađali znojnicama po... Pa i ono, kao kad dođu na gostovanje da idu svi odvojenim taksijima, da. Ono da niko nisak ima ovaj... Imamo i primere ovde kod nas, neki veliki rezultati ono nekih ekipa, reprezentacija, da igrači nisu bili u tako dobrim odnosima, da su... Čini mi se 2002. da se baš pomenjalo konkretno. Ma i ranije, ono, tako da... ali ako je već toliko negde zatrovana atmosfera, to onda teško. Slična situacija u New Orleansu, zaista. Oni samo čekaju da sezona završe pa da gledaju da će da uvale ovoga. Ono što su već imali su već ono, uspjeli da rasprodaju. Čudno, da, zaista. A tako su lepo delovali prošle godine u play-off. Ja sam čitao, mislim, bila je interesantna priča, ja sam čitao kako su oni rehabilitovali New Orleans koji je bio isto na pragu gašenja i onda su oni, kaže, bukvalno Anthony Davis išao od kuće do kuće, imali su kao neki kao fundraisere.
za prodaju sezonskih karata i onda bi GM bi išao sa svojim zvezdama. Sve su oni to gradili, ovaj delo je srećan, zadovoljan, imamo kad zve. Sigurno sad što su radili ona Mardi Gras, ovo sa NFL-om, što su pravili one neke na šovu, maskirali su se u sudije. A je li tako? Da, maskirali su se u sudije. A, misliš za Sejnce, ovaj. Da, i oni pehar što su kao dobili. To sam vidio. Najveća krađa u istoriji, tako dalje, mislim. Za ovaj, slušalci, gledalci koji ne prate NFL, New Orleans Saints je, reći ću glasno, brutalno pokraden u ovaj, finalu, u konferenciji, u finalu NFC-a, znači ono ne bi sudio, ja mislim, neću sad u komparative da ne lajem, ali generalno eto i onda na tradicionalni Mardi Gras proslavu u New Orleansu navijači, a boga mi i zvaničnici su imali ovaj, neke poruke za svoj slučaj. New Orleans je jedna lepa sredina, ali opet ne tamo nešto, njima tek prestoji. I vlasnik im je preminuo i sad to... Njima prestoji jedan ozbiljan rebuild. Jest. Dolazimo polako na ove najinteresantnije teme zapada, iako su, jeli, nisu još smo daleko od playoffa, ali prvo, to je apsolutni kolaps Los Angeles Lakersa. Ljudi su rekli bit će koliko toliko konkurentni. Međutim, dešava se dve stvari. Dešava se povreda LeBrona za Božić. To je prva stvar koja ih je izbacila iz koloseka. A onda druga stvar koja je onda isplovala na videlo je taj debakl oko trejda. Pa imamo one čuvane slike da LeBron sedi u jednom ćošku, ostatak klupe sedi u drugom. Pa jesi noća šta je bilo? Sa Rondom. Vidio sam sa Rondom. LeBron je proslavio svoj koji već poen. Preteko je Jordana. Da, i danas, ja jutros baš ono kad se probudio gledam ono Sport Center na ESPN-u i ono, niko ne priča o porazu Lakersa, niko ne priča o tome, samo LeBron je prestigao Jordana. A izgubili su pošteno. Da. Od tog trenutka kada je on... Samo da te predstavljaš prema što kreneš, izvini, ali ti si, odlično si stvar rekao za Miami. Nisu puštali LeBrona da radi ono što LeBron radi. Nisu ga puštali da kadrira. Jer generalno LeBron je u Clevelandu bio i GM i predsednik i sve. Jednog trenera je izbušio, drugog trenera je doveo. Bukvalno je tradeovo Wigginsa na dobar dan, ja bih da tradeujem. Ispoje Wiggins, jer tako? Da. Znači, sve je on rešavao. Ali, s druge strane, Cleveland imao dovoljno dobar nukleus, dovoljno talenta na rosteru, da sad kažeš LeBron može da radi ovo i ono. Međutim, u Lakersima da imaš i Magica Johnsona i reputaciju i, mislim, najjači brand u ligi de facto i očekivanje i sve to, nije mu se baš ovaj, osladilo kako on kadrirao. Pa sad, previše su ga pustili. Da, te stvari, mislim, to mi sve nagađamo i tako nam deluje i tako se piše po američkim medijima. I u Majamiju nije da nije imao on... A imao je momente, hvala Bogu. Imao je svoje, ono, i neki igrači su dovođeni i on je tražio. Međutim, tu je prevashodno nakon onog izgubljenog finala, onog prvog od Dallasa, ovaj, kako se zove, Erik Spoelstra je celo leto išao tamo kod Chip Kellya da gleda NFL, to je američki futbol na univerzitetu, pratio je ono, pravi onaj pace and space sistem, gde su LeBrona opružili dobrim šuterima, gde će da mu ostave prosto da on trči, da deli pasove, da pogađaju trojke. I kad sad to uzmeš u obzir kako se gradio tim oko LeBrona i u Majamiju i u Clevelandu, da. I onda sad u Lakersima totalna suprotnost. Sad letos gledamo svi, kao šta je ovo, nema jednog šutera. Nema, doveli su čak Ronda koji je, mislim, da, pa ono, anti-šuter u suštini. Len Stevenson, pa ne znam, JaVel McGee, pa znači nigde spacinga, to... nigde šuta za 3 poena. I onda sad ta neka priča, evo sad, kad gledamo neke statistike, mislim da Lakers su i prošle godine bili skandalozni sa slobodnim bacanjima, imali su jednu utakmicu, ne mogu sjetiti koliko je bilo Lupić u cifru, oni imali tipa 4 od 17 slobodna bacanja na nekoj utakmici ili nešto, oni su ove godine najgori po slobodnim bacanjima u ligi, ili najgori ili drugi najgori u procentu šuta za 3 poena, nemojte me držati za reč, što nije iznenađenje, jel, kad uzmu u obzir kako su ekipu okupili oko LeBrona, ali... Pričajući leto sa nekim ljudima iz NBA-a i ono, pokušavajući ja sam nešto da... Negde sam verovao da Lakersi nešto hoće neki hibrid da naprave, jer ti protiv Golden State-a ne možeš da igraš kao Golden State. Znači, protiv njih moraš da nešto smisliš kako bi razbio taj njihov sistem. Da. Znači, njih ne možeš da dobiješ njihovom igrom. Ja sam negde verovao da će to biti nešto tipa LeBron na petici, Ingram na četvorci. I ja sam isto mislio da će ono, Lonzo na, pa da se sve to preuzima, pa da nešto na taj način, opet negde kao fali taj neki šut, treba ti šut za 3 poena u toj ekipi. I onda rekao, ajde, okej, sigurno nešto, zna se tu šta se pravi, nešto se pravi. Međutim, ono, delovalo da je dobro krenulo, onda dođe nam neki prenos i radimo, mi to tako delovalo, nekako iskreno da budem dosadno za prenošenje, nisam bio nešto oduševan, pre svega toga, pre te povrede LeBrona za Božić, onda pogledam sutra neku utakmicu, oni igraju dobro, totalno neka misteriozna sezona, cela ta priča ono oko jurenja Anthony Davisa,
gde ti ono narušiš timsku hemiju, dozvoliš da ti to izađe u javnost ili mislim... Mislim da su to ove iz Pelicansa su malo ovako... Pa verovatno, podgreli. Da, verovatno. Ovaj, i na kraju kogod ljudima čudno delovalo, statistički gledano, mislim da povreda Lonza Bola ovaj, tekako uticala defanzivno. Jeste. Jer od tada kad se pogleda ofanzivni rating, Lakersi su bili, ne znam sad, u 10 su odbrana bili sigurno u tom momentu do povrede. Od povrede su u tom samo periodu, znači od povrede do sada, jer mi su druga najgora odbrana u ligi, tako da, po defanzivnom ratingu. Ovaj, tako da, čak možda na prva povreda ronda je malo uticala, jer su Lakersi dobro krenuli, onda kod te njegove povrede malo je krenulo nizbrdo. Šta se tu dešava, sinoć on sedeo na kraju na onoj klupi za... Ne na klupi, nego pored klupe, onim VIP redovima. Tamo bio 2 Chainz pored njega, ne znam, ja on sve gleda utakmicu zadnjih par sekundi sa mesta za navijače, mislim. Jer se to radi u takvoj franšizi kao što su Lakersi? Pa ne, ta, ne. Mislim, realno... Pazi, ti pominješ iz postroja, ako se dobro sećaš, on teo da baci pod voz, ali ga je Riley... Pa da, Riley je sačuvao, da. Riley je sačuvao tu priču. To ono sam rekao kad je bilo malo bodiček, ono... Ovde nisam najsigurniji... Pazi, opet je tu Magic Johnson, ozbiljno ime, ozbiljan brand, jeli? Malo su se možda i zaigrali Lakersi u tom ispunjavanju tih vizija koje oni misle da je ispravno u tom momentu. Naravno, LeBron definitivno najbolji igrač današnjice bez ikakvih pitanja. Ma naravno. Ne, to se ne dovodi u pitanje. Ali LeBron igrač i LeBron wannabe GM su dve različite stvari. Oni još tu imaju nešto da se ukalupe prema nečemu što bi... Moraju da nađu neki zajednički jezik. Pa ne, mislim, ne, evo sad to Rich Paul, ono, Clark Sports i to... toliko, ono, naš, jurnjava oko igrača, potpisivanja, ono, oko toga, mislim, ne znam, ono, to je sve malo postalo, ne sviđa mi se u kom to pravcu ide, s jedne strane, s druge strane, svi pričaju kao, nije lako igrati sa LeBronom, ono, ovakav, i to je meni potpuno normalno, znači, to je potpuno normalno kad čovek, on je genij, svi, znači, svi koji su igrali sa njim, ili koji su imali priliku da sarađuju s njim, to su one priče, da on čovek zna, on zna kretnju, moju, tvoju, njegovu, od svog protivničkog igrača. Ko je bešano pričao od nekih igrača, sad ne mogu se setim, stade mi mozak, neko iz Toronta je pričao ovaj, da je bio u fazonu kao igrali su utakmicu, LeBron ga čuva i rekao mu je ne ideš, ne tamo, ovamo ti je kretnja. I kaže, ja sam stao ovako u trenutku, mislio sam da me loži, kao će mi izbaci. I onda posle stavljam krčače, on zna moju kretnju. Znači, on, i kad imaš neko ko je takav mozak, koji sve to upije, koji sve to zna, i on automatski traži od svakog oko sebe da bude savršen, da bude perfektan. I to verovatno ne može svako da isprati. Tako da negde tu stranu priče ne podržavam da neko kritikuje, kao nije lako igrati sa LeBron. Pa normalno da nije lako kad teži savršenstvo. Mislim, i Kobe je bio takav, i Jordan je bio takav, ono... Jasno. One priče za... Čitao sam kad je bilo za... ko je beš ono pričao... Ron Harper, da. On kad se ono vratio posle povrede, došao u Chicago, promenio je skroz stil igre Rona Harpera pre one teške povrede i kaže, ja sam bio u trenutku ono, razmišljam da ostavim košarku jer je mene Jordan, ono kad je ispao, ono kad se iznervirao, kad se vratio ono iz penzije pa ga izbacio Orlando, kaže, pre treninga svako jutro me u 6 vuko, dolazio sam kod njega kući na njegovom terenu da treniramo, znači mi smo trenirali, znači ja sam bio u trenutku kao na ivici da batam košarku, ne mogu da izdržim. Tako da nije lako, pored takvih igrača, normalno da nije lako. Ovi, te vuku na gore, tražu tebe savršenstvo, mislim, evo, Kobe, ono, koji radi scouting sudija, ono, kako sudije sude, šta, kako, znači, to je neka ta vrsta posvećenosti. I onda, ako si ti takav, i tebe nervira kad vidiš nekog u tvojoj organizaciji da se ti cimaš, neko se ne cima, i onda i ti ćeš da skočiš na njega, daj bre čoveče, šta ti je. Tako da, to je neka ta možda i zamena teza, kao, nije lako igrati. E sad, ovo što se ove druge strane tiče, marketing, Hollywood, ovo, to ne znam stvarno, mislim, mi to nemamo kod nas to tako izraženo ovde, ali to mogu da kažu ljudi koji su samo unutra. Da li je to stvarno tako, ili je to samo priča, ili to mediji izmišljaju, odnosno ne da izmišljaju, nego pretpostavljaju, ne znam stvarno, ne znam šta bih rekao na tu temu. S druge strane Hollywooda, to jest u istoj hali, ali volimo tako volimo tako da kažemo, imamo Los Angeles Clippers-e koji su se zdušno potrudili da izbjegnu ovaj play-off, razmontirali su sve, poslali sve i evo ih. Ipak su trenutno su valjda 7. seed, čini mi se u ovom momentu. Njima baš ono, ili 8. su, ali njih baš nešto hoće, što bi se reklo, eto imaju neku dobru karmu. Mislim da to je efekt Doka Riversa. Može biti. Doc Rivers je, ja njega stvarno cenim, ono, izuzetno trenerski, iako je bilo nekih podcenjivanja u prethodnih nekoliko godina na njegov račun,
I prošle godine sam pominjao u nekim prenosima i ove godine da me malo podsjeća na onu njegovu prvu sezonu trenersku kao glavnog trenera u Orlando Magicu. Znaš kako ono Amerikanci kažu, ono, vratio je svoj mojo, našao je svoj mojo ponovo. Ako sjetiš na njegove te prve sezone, on je bio trener godine tada u NBA-u i ja mislim da mu je jedna ili dve, mislim da mu jedna pobjeda falila za playoff sa onom erom pre Dwighta Howarda. Znači, to su bili ono Pat Garrity, Tony Batty, koji je bio Daryl Armstrong je tu dominirao i tako dalje. I on je s tom ekipom došao na jednu pobedu od playoffa. Tako da, deluje mi da sad ponovo radi sličan posao sa ekipom Clippersa, raspalo se ono što je bilo, non-stop trade-u, pa ove godine kao nešto skotsko, opet igraju dobro, a opet znaš da kao nemaju taj neki ekstra kvalitet, da se čekaju potpisi na leto, pa onda i to rasteraju, a on opet, svi čekaju kao pašće, izgubit će, oni opet guraju. Prošle godine su oni isto izgubili, možda za 2-3 pobede su izgubili play-off. I to zato što su se raspali bukvalno u posljednjih par utakmica, mi smo prenosili sa Denverom, na toj utakmici stvarno nisu ličili ni na šta. I to ih je možda na kraju i koštalo plasmana u play-off. Tako da, mislim da je to neki efekat Doka Riversa i da je ekipa, dobar draft su imali, pre svega Shai Gilgeous-Alexander, ono, odličan izbor, momak koji je onako tiho i, ne mogu kažem ispod radara, nije ispod radara, ali negde onako tiho iz ovih svih najjačih imena, mislim da gradi jednu dobru NBA karijeru. Da završimo sa Kalifornijom za sada. Namerno sam preskočio 9. mesto, Sacramento Kingsi, koji zaslužuju nešto specijalno da se kaže o njima. Uspjeli su pre vremena da postanu, da sazru pre vremena, da se tako izrazim. Postali su kompetitivni i još uvijek nisu tu. Ali eto, Vlade Divac, koji je zaista u prvo vreme svog mandata pravio neke poteze koji su ono stvarno, da se čovjek zapita, ono... Ej, tu je isto ona priča Splash, ono... Jeste. Koliko je on tu bio, a koliko je forsirao Vivek? Ima priča Splash, ali ima priča, recimo, onaj trade sa Philadelphia-om za koji ja volim da apostrofiram stalno za Soska Stilja. Za Soska Stilja, to jest... ja sam njemu zaboravio pravo ime, koliko ga zovemo Soska Stilja. Kako se zove čovjek? Sad si mene zbuni. Samo mogu ti pričati celu karijeru, Michigan, litvansko prezime se i evo zavagod. Setit ćemo se. Nik Stoskas, da. Ali tu je Soska Stilja, ono lopta. Nik Stoskas, taj trade za Nik Stoskas volim da apostrofiram, kojim je Sacramento odran otprilike od strane Sema Hinkija ili koja je već bio tad u Filadelfiji. Ali pravili su neke čudne poteze, pa onda ono obnavljanje ugovora Rondu, pa ovamo. Ali evo, sad je sve to nekako leglo. Oni su opet je neka ničija zemlja, međutim za njih jako je bitno da imaju nekakav rezultat, jer malo mesto, nova hala, sve to ide. Jedno od najprijatnijih iznenađenja, moram da priznam, nisam očekivao da će biti ovako konkurentni i kompetitivni, iako sam negde očekivao mnogo bolju sezonu nego prošlu. Zašto? Prošle godine kada su pravili tim, doveli su nekoliko iskusnih igrača, Zach Randolph, George Hill i tako dalje, i doveli su trenera Dave'a Jegera, koji je poznat po tome da nije neki fan mladih igrača. I meni je tu bilo malo čudno kako će to da funkcioniš. Onda u jednom trenutku sezone vidiš da se odriču ovih iskusnih i onda s druge strane gledaš ekipu koja igra na mali broj poseda, ne igra u brzom ritmu, a imaš Djerona Foxa koji je jedan od najbržih igrača s loptom u ligi, imaš mladu ekipu i nekako mi to, nisam znao šta da mislim na tu temu. Plus ove sve priče oko nekih nesuglasica Dave'a Jegera koje provajavaju ove sezone, onda letos jedan bitan zaokret. Krenuli su da igraju u brzom ritmu, prilagodili su ritam, odnosno tempo igre igračima koji posjeduju i mislim da je to možda jedno od ključnih stavki koje je Sacramento promenio da bi krenuli na gore, uz naravno sazrevanje i Djerona Foxa i Bogdana Bogdanovića i dolazak Marvina Beglija, koji je onako jedan od najvećih talenata u Americi bio i njegovo biranje ne može da bude promašaj. Jedina znak pitanja kod njega je bila odbrana. Jer on je u suštini čovjek zbog koga je Mike Krzyzewski prošle godine igrao zonsku odbranu skoro cijele sezone. Čovjek koji je zbog njega, zbog Jalila Okafora, pre nekoliko godina to su igrači zbog koje on mora da nešto radi što je vrlo retko radio u svojoj karijeri. Međutim, napadački gledan, on je stvarno super talentovan igrač i odličan izbor na draftu. Tako da, ekipa je puna talenta. Imaju trenera koji isto tako bio poznat kao defanzivni trener i kao pomoćnik u Memphisu i kao glavni i evidentan je napredak, znači to nije ono, u početku sezone se onako malo bio oprezan i kao super guraju, s
super, ali ček da vidimo šta će raditi protiv ovih najjačih timova. Međutim, skinuli su ozbiljne skalpove ove sezone. I prošle i ove, dobiti Golden State i tako dalje. Znači, to pokazuje da je to već jedna zdravija priča. I ovaj, drago mi je zbog Sakramenta, drago mi je zbog Bogdana i zbog Bjelice. Bjelica se malo vratio sad u rotaciju kad je bila ova povreda ovaj, Beglija. Bogdan prošle godine pokazao tu jednu vrstu zrelosti, baš sam to isticao non stop u prenosima. Vidi se da je sazreo totalno. Znači, on ne žuri ni sa čim na terenu. On je prošle godine bio u toj nekoj malo disfunkcionalnoj drugoj petorci, koja mlada, željni lopte, svi trče, jure, ne znaju gde će, forsiraju neke šuteve, a Bogdan čeka polako, odigra ekstra pas, podeli neki lob, šutne kad je sam, i on iz takve igre da 15 poena. Ne žuri nigde, ne srlja, baš onako videlo se da je sazreo. I to se primećivalo recimo prošle sezone da kad su egal utakmice da on ostane s prvom petorkom kad se lomi meč. Ovaj, tako da on mislim da je potpuno sazreo i ovaj, nažalost da nije bilo te povrede pre početka sezone one operacije, mislim da bi on imao još mnogo bolju sezonu ove godine, ali zato zdravlje Bože, nadamo se sledeće sezone da će i cela ekipa i on sam imati još ono neki više. I nadamo se da će Vivek, Vlade i ekipa naći zajednički jezik, jer stvarno što kažeš, provajavaju razne ove priče o tome da neko tu nije na istoj talasnoj dužini, da Vivek koji... Pa da, bilo ono i ranije priče i pred dolaska Divca da je Vivek ono insistirao se dovede Jimmer Fredette, pa da tako... Pa Vivek ovo ovaj cherry picking, ono... Pa njegove... mislim, tako da sad, taj, opet to su neke priče koje su ono iz američkih medija, koje mi možemo samo da naslućujemo ovdje. Nema veze, dobro, bilo je tu nekih konkretnih poteza, bilo je otpuštanje u front office-u, pa je bila ona priča o Krtici u Sakramentu i tako. Da. Ma mislim, je bila priča oko DeMarcusa Cousinsa, ono kada je, ko beše, Mike Malone kada je smenjen. Da. Da su kao prvi put Cousins našao nekog trenera s kojim je u super odnosima i kad su njega sklonili, on je tu totalno ono izgubio potrebno. Sva što se dešava u prestonici Kalifornije, svakako je tu njima želimo stabilnosti i uspeha. Sada vreme je da idemo dalje na lestvici, već smo za malo zagrebali play-off. Na petom i šestom, pozabavit ćemo sedmo mesto malo kasnije, ali na petom i šestom imamo Portland i Utah. Ove, ja sad moram nešto kažem, Utah lepo da me Eden ne bi ubio, ove, jer vjerovatno već je. Prošli put sam ove, ugrizu za srce, tako što sam referisao na ono, neka finala sa Chicagom, ali nema veze, to oni su u nekom stabilnom ritmu, rekao bi da je tamo sve okej. Okay, da, oni dobro rade. Oni su ove, i prošli ove sezone imali neki period krize i onda period kad se dignu, kad zaigra onu odbranu njihovu prepoznatljivu. Da. Znači oni recimo negdje sredine sezone, kad se uzme samo taj period recimo tog trenutka pa na ovamo, oni budu prva i druga najbolja odbrana lige. Dotle budu neki problemi, povrede, tamo ovamo, ovaj, međutim oni igraju sjajno. Ovaj, Donovan Mitchell je imao nešto sporiji početak sezone, ne, nije loš, nego malo sporiji odnosno ono kako je igrao prošle godine, sad je ono, se i on raspalio i ovaj, bila, tu se ono isto priče provojavale da hoće da traduju Ricky Rubija, ovaj, bila ona, šta biš, za Mike Conley, ali tako nešto. Da. Ovaj, kada je sve to prošlo, ekipa Utah onako stvarno igra, oni su ono tim koji igra onu disciplinovanu, organizovanu košarku u ne previše brzom ritmu, sa igračima koji, eto, mislim, možda će zvučati ružno, gomila tih igrača u Europi nisu bili neki preveliki faktori, ovaj, a u NBA-u jesu. Znači, to je isto ono što smo pričali na početku, pokazati jednog dobrog planskog rada, razvoja igrača i, ovaj, i nekako samo simpatije za ekipu Utah Jazz. Ako bi se NBA završio danas, oni su match-up sa Houstonom u play-off, što je bilo jako interesantno. Da, Imamo Portland koji isto gura tu neku svoju priču. Stabilni su, mislim, većina ljudi, interesantno je, dosta ljudi je mislilo da oni neće preživjeti odlazak LaMarcusa Aldridgea, što je se desio, ali eto, oni sad izradili. I ne samo Aldridge, oni su te sezone kada Aldridge otišao, to je tog leta, 4 igrača iz petorke su izgubili. Samo Lillard ostao. Samo Lillard ostao, ali Aldridge kao bio lice franšize, ja znam da su to bilo i pregovaranje i nagovaranje i ne znam nije šta, međutim, eto, oni su preživjeli to. Igraju jako dobro, ne znam šta bi više mogli da kažem. Igraju odlično, zaista, i Terry Stotts je preživio letos, svi su pričali da će dobiti otkaz nakon onog pada u posljednjih par utakmica regularne sezone, onog, on, kažem, ne sramnog, ali ono, nisu ličili na sebe protiv New Orleansa, gdje u jednom trenutku ono, njihove dve prve zvezde, Lillard i McCallum, nisu mogli da uopšte nađu rješenje na agresivnu odbranu New Orleansa, koji nije važio sad za neku spektakularnu defanzivnu ovaj, ekipu prošle sezone. Tako da, ove godine su, mislim da su malo pojačali onaj... američki izraz, mnogo lepše to objasnjeno, supporting cast, ono... Da, igrače, sporedne uloge i igrači koji
koji su tu da pripomognu nekim šutem, da su to malo dobro sredili, da je Jake Layman dobio prostor da igra više. Tako da ove godine mislim da su mnogo onako konkurentniji, da su bolji i mislim da bi ove godine mogli da imaju bolje učešće u play-offu. I šta sa nama je preskočio San Antonio koji je sedmo mesto, zato što čisto, evo da im posvetimo koju reč više, deluje kao da je priča pred krajem. Da je ovo poslednji ples Grega Popovića ali tu negde. Pa, mislim, i letos se to provejavalo, da li je ovo Gregu posljednja sezona, pa se pominjalo da će RC Buford, generalni menadžer, također možda da napusti San Antonio. Čak se pominjao letos kao možda potencijalno rješenje za Philadelphia 76ers-e. Onda sve ove povrede, mislim, odlazak Kavaja, pa onda sve one povrede pre početka, ono, Dejounte Murray, pa još pokupe sa drafta Lonnie Walkera, koji bi negde tu trebalo nešto da proba da nadomesti u budućnosti Kavaja i tako dalje. Povrdi se nekoliko igrača. Derek White, koji je radio sjajno u prethodne sezone i koji je ove godine trebalo dobio veću minutažu, i on se povrdi, pa evo ga dobio priliku, igra dobro. I sve je to uticalo negde na ekipu San Antonija da negde u nekom momentu se očekuje da imaju slabiju sezonu. Međutim, oni igraju u ove sezone po sistemu toplo-hladno, igraju onda nešto lošije, pa onda igraju fenomenalno, opet pokažu da su sjajan defanzivni tim, pa onda opet sad su imali onaj rodeo trip gde su izgubili ono, koliko su imali ono, ne znam, 1-7 učinak, a sad su opet kad se vratili kući dobili nekoliko utakmica. Ne bih ja otpisivao ove godine uopšte, iako nisu na tom nivou, ali su oni tim koji opet su u stanju da sistemski odigraju neku dobru odbranu, oni su tim koji ne šutira mnogo trojki, ali koji je vrlo precizan u šutu za 3 poena, imaju među najboljim, ono, sad, u nekom trenutku se ono su bili najbolji u procentu šuta za 3. I jako nezgodan matchup sa Denverom koji se namešta. Da, baš to. Tako da ja mislim da će oni dalje imati šta da kažu ove sezone. E sad, nekad vas i oni malo tako ošamare ono kad krenu ono i vidiš da ne mogu da dobiju nikoga, baš neke utakmice koje su izgubili, nisam očekivao da će izgube, onda opet odigraju neke utakmice, neverovatno dobiju, igraju sjajno, ono, uživaš da gledaš kako igraju, i posebno kad znaš kako im je tim oskrnavljen, pa vidiš da igraju sjajno, onda vidiš taj sistem i sve ostalo, tako da eto, jedna sezona svakako interesantna, vidjet ćemo šta će biti budućnost ekipe San Antonija. Na četvrtom mjestu Oklahoma City Thunder, gde je pomoćni trener naš prijatelj Darko Rajaković. Da. Da li je zato što je on to već uradio, ali Russell Westbrook opet ima triple-double u proseku i to nekako onako, i ne priča se nešto previše o tome, valjda zato što su ljudi navikli. Ali navikli su. Pa, sad su baš dareni na triple-double učinak Russell Westbrook, ali Paul George koji igra MVP sezonu. Da, ima i onaj MVPG nadimak. MVPG. Da, kako se zove. Stabilna ekipa, kompaktna. Kompaktna. Oni su jedina ta misterija u smislu kad igraju dobro, oni tako dobro igraju. I onda dogodi im se da igraju katastrofalno neke utakmice, da to ne liči u nekim momentima. Ni zašto ja se stavio svaki put hvatam za glavu kako je moguće da ekipa koja tako igra dobro, da u jednom trenutku ono veže 5 poraza iz čista mira, pa onda opet vežu 7 pobjeda. Gde pritom Westbrook koji ima triple-double sezonu, opet ima neke prilično probleme ove šuterske ove godine. Znači, loše šutira penale ove godine, za 3 poena je na nekih 20%. Ove godine kao probao malo da promeni stil igre, da smanji broj onih njegovih šuteva iz driblinga s polu distance, na konto više šuteva za 3 poena, pa ništa od toga mu ne ide ove godine. A oni, pored svega toga, ima triple-double u proseku. Tako da, Oklahoma je organizacija koju ja isto tako ono poprilično cenim. Sam Presti je čovek koji je izgradio tu franšizu sjajnim izborima na draftu, jer ako se setimo perioda kada je on birao Jamesa Hardena, svi, ali svi su ga kritikovali što ne birate Rika Evansa, bira Jamesa Hardena. I napraviti takvu ekipu, razviti sve te mlade igrače, usavršiti ih, ostati bez njih, pa ponovo krenuti iz početka i uvek napraviš neki dobar posao, to znači da se nešto dobro radi. E sad, mene brinu samo te neke žute minute. Ove godine deluju kao mnogo konkurentniji tim koji može čak da napada i neko finale zapada, ako se naravno... Imaju čvrstinu. Imaju čvrstinu. Igraju sjajnu odbranu i oni su, recimo, ta neka era gde sad kao ti asistirani koševi, timska igra, oni su tim koji godinama, recimo, ima vrlo mali procenat asistiranih koševa, ali su s druge strane efikasni. Imaju među najboljim napadačkim, ofanzivnim skakačkim ekipama su u ligi već godinama i pokazatelj je da ne mora košarka da se igra na isti način da bi se bilo efikasno. Tako da oni igraju sjajnu košarku, igraju dobru odbranu, atletski su moćni,
Paul George igra zaista ono, mislim, on i Kawhi Leonard su godinama dva igrača, i ona dvosmerna. Paul George, da te odmah dopunim ovo, mislim, sećaš šta smo pričali o Torontu, zdrava sredina, sve ovo, sad isto kažeš, zdrava sredina, Sam Press, dobar rad, ko je očekivao da će Paul George ostati u Oklahoma? Niko. Međutim, eto, čovjek produžava i igra nerealno, što samo dodaje u prilog toj teoriji koju pričamo, da je zdrava sredina zaista mnogo znači. I meni dodaje u prilog teoriji da, recimo, ono što ja pričam stalno Russellu Westbrooku i što sam baš pitao Darka Rajakovića kada je bio gost, da on, ako može on iz prve ruke da nam približi, ja sve što sam slušao ranije i čitao Russellu Westbrooku, da on sjaja momak, da ovo sve što mi vidimo neka maska, i sam taj njegov neki inat da kada je otišao Durant, da on neće da ode, da će da ostane tu, da će sam da se bori, ja ga zbog toga cenim i volim, iako igrački tip playmakera nije neki tip playmaker koji ja volim ovako da gledam, naravno, da. Ali s druge strane ga izuzetno poštujem i, ovaj, i sam taj pokazatelj da je Paul George rešio da ostane sa Russellom Westbrookom, pokazuje nešto, ali tako, ovaj, s druge strane nisu mi se svidjele malo te priče ono kad je prvi put imao oni triple-double u proseku. Da, ono, kad je sklanjao ljude za skokove. Kao kuštaju mu skokove i tako dalje. Ja sam se trudio maksimalno u prenosu da probam da objasnim ljudima da ipak nije to tako, da to nije sklanjanje, možda je bilo u nekim momentima kad mu fali jedan, sigurno će neko da mu pusti. Pa ili, dobro, znaš, da. A što da ne u nekim momentima, nije ono Ricky Davis. Ricky, sad sam krenuo kažem Ricky. Kad je bacao se na svoj kord. Sad sam krenuo da kažem Ricky Davis, za ove koji ne znaju, Ricky Davis je sebi napakovao triple-double tako što je šutirao na svoj, koš. Da bi uzmano skok. Skok. Nastavim. Ali znači, znači to nije takav bio. Da, da, nije takav bio. Ali vrlo važna stavka igre Oklahoma, to da on skine defanzivni skok i da odmah pojuri tranziciju, ovaj, i zbog toga je delom, dobrim delom su ti skokovi puštani njemu, jer to mnogi timovi nemaju taj kvalitet, nemaju takav dinamit od igrača koji stanju da pokupi skok i da jurne do kraja, da mu ne može niko ništa. Pritom, ja sam gledao Russella Westbrooka uživo. Eto ti, onda verovatno ljudi, to... Vi ne možete, evo svima vam kažem, vi ne možete da pojmite kako to izgleda. Čovjek je od koša do koša za 2.5 sekunde. To je kao da si samo stisao gas ovaj na Ferrari, otprilike, bukvalno prozuji. To je jedino što kažem, to je prva stvar da sam ja video da gledam NBA ligu, jer kada gledate trening, ja sam gledao trening Sacramento Kings, to su izgledao onako kao trening, ljudi, svi su približno nešto isto kvaliteta. I onda ne možeš u svojoj glavi da odvojiš, kažeš, ok, ovo nije ABA, ovo nije Euroliga, ovo je... E, onda kad vidiš Russella Westbrooka koji uzme loptu i ovako za 2 sekunde prođe, ko ostane samo onaj blur, onaj trag onako za njime... I sad, recimo, što bi ti pustio Steven Adamsu da uhvati loptu pa da ti doda, da gubiš vreme? Kad ne, može, čovjek, samo kad on može i hup, i to je. Ne, to a onda je vidiš s druge strane, ako se trudiš da pogledaš ili ako želiš da vidiš, pogledaš kakve on skokove hvata u napadu. Komu to pušta, komu to namješta? Niko. Pa, tako da, ovaj, ta priča se meni nije svidjela, konkretno i ovo što čovjek radi, znači, evo, koja je ovo, treća zona za redom, gdje on u triple-double, tako da, mislim, da. To stvarno... On... Želimo puno sreće Oklahoma i pre svega zbog Darka Rajakovića, ali dobro, ajde zbog ostalih simpatija. Pominjemo Hardena, dolazimo do Houstona. Mislim, izvini, iako su oni nama svima rak rana zbog Seattle, ali tako? Naravno, naravno. Svi smo volili Seattle. Svi pravi ljubi, ali dobro, to nije do njih, ajde. Nije, pa nije do njih, da. Ali ako ništa, to bar rade onu super priču i nisu neka ogavna ekipa da kažeš, evo, uzeli su nam Seattle i još ne igraju nikakvu košarku. Aj, Seattle će dobiti ekipu. Pa, da, ali neće to biti isto. Neće to biti isto, naravno. Imamo Houston Rockets-e, imamo Jamesa Hardena, kad već pričamo o nerealnim sezonama, Harden igra nemoguću sezonu. Još od 1987. mi nemamo igrača sa takvim prosekom. Michael Jordan je tada završio sezonu sa, čini mi se, 37 zarez nešto poena. Najbliže ovome Kobe pre ono 13-14 godina, kad je već imao onaj neki prosek 30, ne znam koliko, 5. Sad imamo Jamesa Hardena koji ima prosek 36,7, sve je digo. Pritom, ne igra karijerno najviše minuta, što je zanimljivo. Ima karijerno, hvala Bogu, u asistenciju smo negdje ispod proseka, skokovi smo, ali okej, okay, isfokusirao se na to, uzima najviše šuteva, 24 šuta po utakmici u proseku. Generalno, ono što mene zanima, za Hardena ne brinem, to je definitivno tako. Da li je Houston doveo Hardena u dovoljno dobru poziciju da on može da ostvari kvalitetan rezultat u play-off? Pa ne znam, meni je onako pre početka sezona to bila, ne briga, nisam neki preveliki fan igre Houstona, ovaj, međutim oni su ostali bez nekih igrača koji su im bili vrlo bitni za ono što im je prošle godine napravilo razliku, Trevor Ariza, ajde, Bamut je bio i povređen tokom sezone, ovaj, to su im neki igrači koji su im doneli tu mogućnost, jer Houston je prošle godine, znači ekipa Golden State-a, pričat ćemo posle njima, oni su tim koji svi, mislim, ljudi koji ne gledaju onako, da kažemo, stručno, nego gledaju navijački košarku,
gledaju i kroz njihovo napadačko majstorstvo, ali ne vide koliko tu je defanzivnog majstorstva. I oni su tim koji ta preuzimanja doveo do savršenstva. I ovaj, i Houston je prošle godine procentualno mnogo više preuzimao u odbrani od Golden State-a, na primjer. I upravo su to ti igrači doneli tu neku raznovrsnost u odbrani. I njihov defanzivni koordinator Jeff Bzdelik, koji je to sve nekako složio. On je letos morao zbog privatnih razloga da se povuče u penziju. Otišli su ovi igrači i meni je to bio, došao je Carmelo, meni je to ono bio neki znak, neće to biti kao prošle sezone. I tako je i počelo. E, onda posle vremena su oni malo konsolidovali, Harden je počeo da igra ovako kako igra, sredila se ta situacija privatna kod Jeffa Bezdelika koji se vratio u stručni štab, ovaj, i već sad Houston deluje mnogo bolje, popravili su odbrane, ogledali smo ono večer protiv Bostona, ovaj, mi smo tu utakmicu prenosili, igrali su mnogo bolju odbranu, vidljivo bolju odbranu nego na početku sezone, Chris Paul, Harden, ne znam da li ova ekipa ima taj potencijal kao što je imala na prošlogodišnja. Opet, ljudi su skloni da nekom verovanju da prošle godine kao da Chris Paul bio zdrav u onoj sedmoj, da bi oni izbacili Golden State. Ja sam s druge strane sklon verovanju da je Iguodala bio zdrav kroz celu tu seriju, da vjerojatno ne bi došao da, do sedme utakmice. Da, ne bi došao do sedme utakmice. Da, ovaj, sad to je sve šta bi bilo kad bi bilo. Ali, ovaj, nisam siguran kako će to ove godine izgleda u play-offu. Tako da, mislim da je prošle godine ta ekipa bila možda strukturalno nekako bolje da može da napravi. Konvencionalnom metrikom gledano, Houston igra savršenu regular season košarku. To je, znaš, ono što su govorili za Dallas svih ovih godina, da, dok nisu napravili iskorak. Da. A sada vidjet ćemo da li će ga napraviti. Definitivno stižemo do nama, možda i nama Srbima najzanimljivije priče, Denver koji je napravio ogroman progres, znači prošle godine ispali u poslednjoj utakmici. Ove godine veliki iskorak Nikola Jokića, veliki iskorak cele ekipe, oni su sada na drugom mestu, eto, nameštaju se za nezgodno sa Sparsima, to je bilo jako interesantno. Ali eto, reč dve o Denveru, osim naravno monstruozne sezone koju igra Nikola Jokić. Da, mislim, ono, stvarno... Svi su već tu sve rekli, zaista, nema. Ma to... da, mislim, sad to ponavljati, ono, zaista, ono, nije pleonazam, ali skoro pa nešto. Ali skoro pa nešto, da. Da, ovaj, ekipa Denvera takođe meni u Sacramento vrlo, vrlo prijatno iznenađenje. Nisam znao šta očekujem od njih i kada smo mi tu najavu radili, ja sam rekao, samo očekujem da vidimo od njih da li će imati taj nivo čvrstine i odbrane da mogu da naprave iskorak. Jer njima to falilo prošle godine. Ovaj, i imaju ga. Znači, odbrana, to je jedan od najvećih defanzivnih napredaka u ligi ove sezone. Povrede ih nisu poremetile, ja sam isto mislio kad se desilo, ono, Will Barton se povredio, pa ne znam, kao je to došao Isaiah Thomas koji neće igrati, pa njihov najbolji igrač koga su pokupili na draftu, ovaj Michael Porter Jr. koji je ono super talentovan igrač, da možda će to praviti neki problem. Međutim, to se nije osjećalo, jednom trenutku povredi se Millsap, povredi se Barton, to se ne osjeća, igraju svi sjajno. Monte Morris konačno dobije šansu, on je još ono u onim danima na Iowa State-u bio poznat po tome da je on onaj odnos izgubljenih lopti na asistenciju, ono 6-1, to je preno i sada u NBA, dobio konačno šansu, igra odlično, ekipa funkcioniše, sjajno, Gary Harris je takođe propuštao utakmice zbog povreda i sve su to uspeli da nekako nadoknade i da igraju sjajnu košarku. Ostaje taj mali znak pitanja samo čvrstine. Da to vidimo kako će izgledati u play-offu. Ako uspeju da odigraju čvrsto, njima to bio problem. Njih je Minnesota prebila u onoj odlučujućoj utakmici i tako su ih izbacili iz prilike da uđu u play-off. Ako budu ove godine na to mogli da odgovore sjajno, odnosno da Nikola Jokić bude fokusiran, da kao što su ga tada izbacili malo iz nekog ritma, ono, oni dueli sa Taj Gibsonom gde je bilo guranja, udaranja i svega ostalog, ako bude fokusiran i pored toga, ovaj, mislim da onda mogu da naprave neki iskorak u play-off. Ti se sećaš, on ima i onih klipova sad odbrana, recimo, koji Seattle igra u finalu protiv Michaela Jordana. Da. Ja često volim da pustim taj klip, da pogledam malo, da izanaliziram ono iz sadašnjeg ugla kako to. I gledaš Jordana, šta njemu rade, kako njega udaraju, ono, Gary Payton sekira, ovaj gura ga, ne? I on svaki put miran, kao da mu ljudi donose da popije nešto. Znači, ko sebe dovede u to stanje uma da može tako, znači, tu ide onaj taj ozbiljan iskorak u karijeri. Tako da verujem da taj iskorak možda se očekuje i kod Jokića ako uspe da se tu u tom nekom smislu ono fokusira, i jer će sigurno biti on meta mnogo jačih odbrana u play-offu. Znači, on, jasno je da je on glavni igrač te ekipe i da će biti meta mnogo jačih odbrana, skautinga, da će sve to prilagođavati njemu, tako da njegova fokusiranost mora da bude na visokom nivou za play-off. I za sam kraj, ostavili smo šampione Golden State Warriors.
svi znaju sve o njima. Ne moramo zaista previše da se bavimo analizom Golden State. Ajde samo da kažemo, šta im je slaba tačka? Pa slaba tačka ove godine klupa, rotacija, dobro, određeni problemi sa povredama koji su na neki način neminovnost, ali evo sad sve više nekako eksploatišu timovi DeMarcusa Cousinsa, sve više ga uvlaču u pick and roll, napadaju ga i to je Boston recimo sad radio preksinoć kad su ih ono pregazili, tako da je to negde možda neka potencijalno slaba tačka, ali oni rade na tome da prošire malo rotaciju za play-off, potpisali su Boguta sada, vratili ga. I mislim da je to dobar potpis, Bogut se nakon teške povrede u Clevelandu, ono, sećamo se kako izgledalo užasno, igrao sjajnu sezonu u Australiji ove godine, ono, mislim da je bio i defanzivni igrač godine i MVP, očigledno da je spreman, i vidjet ćemo kako će biti njegov uloga i minutaža. Međutim, ono što je ono donosio onaj kvalitet u onoj generaciji kada je bio član, sjajan dodavač, sjajan defanzivac pre svega, i brani pick and roll, i zaštita obruča, ono kako Amerikanci kažu, defensive anchor, ono, znaš, da. Sve drži u odbrani, oni Draymond Green su tu bili neverovatni, odličan dodavač, pravi odlične blokove, i kao takav je savršen. Znači, jasno je bilo, Golden State je jurio dugo, pokušavao Robina Lopeza da izvuče iz Chicago tamo da on dobije onu otkupnu klauzulu, međutim Chicago to nije dozvolio. Tako da su našli neko rješenje i mislim da će njihov zadatak biti da malo samo to sve sklope, da pokriju Cousinsa, da imaju malo veću rotaciju sa klupe i da budu zdravi. I ako to bude tako, ja mislim da su opet prvi favoriti za šampionsku titulu. Jer Golden State u pitanju, kod mene su malo pomešano osjećanja zbog njih, obožavao sam ih u začetku u upravljanju te ekipe, pa su onda malo dobili neku onu notu, neke arogancije, nego ono, igavosti, ono malo, i to mi malo nije se dopadalo, posebno što u nekim momentima je bilo dopušteno da udaraju po rukama, pa te uvedu ono ludilo, šamaraju te po rukama, uzimaju ti loptu, pa onda jednom svirnu to šamaranje po rukama, oni svi se čude kao šta je bilo. Da. A onda opet s druge strane su počeli polako da se vraćaju i sad su ono došlo u neku rutinu da više nisu tako da se on, i sad meni uživanje stvarno da gledam Golden State. Ja to stalno ističem, znači ta napadačka genijalnost, defanzivna genijalnost, znači stalno volim da gledam neke sitnice šta rade, kako gledam tamo gde protivnik njih pokušava da napadne, kako oni to rešavaju, ono, ne znam, bile su one situacije, ono, LeBron, kad su non stop pokušavali Karija da nateraju da on preuzme, oni brzo preuzmu bez lopte, ostane igrač drugi koji može da parira, kako to sve dovedeno do savršenstva, taj tajming, ideja, plan utakmice, kako oni rešavaju protivnička preuzimanja na nekim blokovima na svom igraču, znači stvarno jedna genijalna ekipa, ekipa koja je ono svet za sebe, ekipa koja je promenila košarku i kao takve zaista moraš da ih poštuješ, možda ih voliš, da ih ne voliš, da ih poštuješ, moraš. I mislim da su prvi favoriti i ove godine, jer oni na sve te timove koji pokušavaju da igra na taj način, oni imaju spreman odgovor za razliku od tih drugih timova koji nemaju spremne odgovore na te njihove napade, na sve te njihove udarce sa svih strana. Tako da ako budu zdravi i ako se ovo sve poklopi, ja mislim da su oni opet prvi favoriti za titulu. I što su rekli ljudi prošle godine, bili su tamo i znaju kako to da rade. Tako je. I mislim da to sad... Što ne izlazi iz mode. Da, ne izlazi iz mode i rade to sa nekom određenom vrstom rutine na neki način. Čak i ovo kad je bilo nekih ovih nesuglasica, meni to, znaš, ljudi odmah kažu kao, evo, Draymond Green se svađa sa ovim, to ne valja. Meni to pokazuje neku glad. Znači, nisu ono kao... Nisu zasićeni, nisu ravnodušni, nego i dalje žele da pobeđuju. E sad, šta će biti na kraju sezone, Durant ostaje, ide, to je već neka druga priča. Mislim, vidi se da i Duranta to nervira, ta novinarska konstantno pitanja na tu temu, da on negde smatra da to može da poremeti ekipu, ali imaju sada malo ono uspona i padova, ali ja mislim da će to odskockati oni za play-off i da bi trebalo to da izgleda onako kako je izgledalo i ranije godine. Neko ovo tvoje posluži umjesto prognoze, sve pute je vode kroz Golden State, složit ćemo, to je skroz Oakland, uskoro San Francisco. Pa eto, ja bih volio da bude, na primjer, Golden State-Boston finale. Svi bi volio. Na primjer, da bude to malo nešto drugačije, da to bude interes. Volio bi recimo to finale da gledam, na primjer. Ali bit će prilika, pričat ćemo svakako još, sezona je tek mlada, ovo je bio uvod u završni obračun. Tako da svakako ćemo se mi još vidjeti. Srđane, hvala što si gostao. Hvala tebi na pozivu i hvala slušalcima i gledalcima na tome što su tražili. Ne znam kako da se održi. Tražili ste, gledajte, što bi rekla stara emisija. A mi slušamo sledeći petak.